Evo, čekaj, nisam rekao uvodnu reč. Molim ti, Ivana. SMS, glupmone napad, glupošću sad. Vlado, za ta prozivanja, niče si me prozivao malo. Zašto bre? Rekao si kao nešto šta bude kad peđu bacite vodu, ili te na moj račun. Ja sam to rekao. Pa, ja sam to pročito. Slušao sam. Što na moj račun? Bre? Bole, jel može Moka Leli kao želja za Zeks? Može. Dakle, Ivano, ćeš ti uvodnu reći ili peđa? Ne, peđa. Pa ne, eto, došao sam ovog petka da pomognem ljudima. Što se tiče moje veze, što se tiče devojke, ne znam da li je ozbiljno, ne znam kako to reći. Uvodna reč je nešto drugo, uvodna reč je nešto o sebi. Znači, ja sam znači, taj ekspert. Ja o sebi mogu reći ovako, znači. Upravo to, da, bravo. Ja sam ekspert za ljubav. Došao sam da li ste vi rođeni kao ekspert za ljubav ili to, ajde, kažem. Pa ovako. To sam postao 97. 8. Tako da, ne znam, eto, došao sam. Evo, ja ću ti sklonim ovaj tvoj mobilni, ti ne smetam da gledam. Buljiš od njega, pa te zbunje, ne možda da pričaš, da? Izvolite. Došao sam ovdje, znači, kao ekspert za ljubav. Znači, nešto više o sebi, rođen 29.1.1977. U horoskopu sam Vodolija. Šta da kažem o sebi, visina 1,84 m, težina 85 kg, crna kratka kosa, smeđe oči. Što se tiče opisa, volim sve što volim mladi. I eto, toliko ukratko o sebi, rođen sam ovdje u Beogradu, imam stan u centru. Pa ne, za sad se pričao sam. No, da, u Beogradu. Pa za sad nemam neke planove. Planiram da se skrasim s jednom ozbiljnom devojkom i to je to. A ko je ozbiljna, to je znak pitanja. Što će me crvena imaš tamo? Crvena stvar. Crvena umeće da ispiti. Crvena. Crveno ti je ono što liči na... Što tu znači crveno? Što je tu boja? Ivana! Oba. Oba, oba. Ivana, čuli ste ovu uvodnu reč, recite mi, da li vi... Sedi peć, slovo. Podržavate. Podržavate, evo reči podrške, stižu peđe. Pa ne, ja uvijek kad dođem Ivana si javi, tako da je ona... Da, da li ti misliš da to nešto razuma? Znači? Ne, da li... Ivana je glas razuma. Glas razuma. Ali razočarao me što još nije došlo ovdje da se poznamo lično. A, običam. Ivana? E, Vlado. Halo, bre, Ivana. Samo da kažem Vladi na zdravlje. A, hvala, hvala. Pa, eto. Sve ti nas iznenadio. Peđa, jesi li pono Joz Luke da malo čitaš oglase, ako znaš? Nema više oglase. To je zivan. Šta sad u boji nešto, ne, isto. Čemu te to znači? Vlado. Izvoli. Mogu samo da zatražim pre... Izvoli, zatraži. Hvala. Ovaj, možda vam rožigol, onaj bre, what a feeling. What? I feeling. Može. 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 Kao koji? Kad će dođi? Što ne znam. Ne znam što dođi. Si razmišljala možda da... Kada je doći će jedan put ovdje studio, ali kako nije došlo. Pitam samo što. Dobro Ivana, ovaj bić. E, kao koji? Kao muzički reak. A ne! A da! A ne! A da! A ne! A da! A ne! A moram da idem na vežbe. Neću valjda. Pa moram. Biće ono fuck you. Ti, što ti što ti što bolet? Pa ne! Pa što zbolet tako biće? Pa što da ne znam. Sim stano, već. On čovjek ti primi ovdje bez soka, dođeš bez slatko, bez... Spon slatko nisi. Pa je ovdje plata za neka. Plata za tebe. A ti je plata za mene. Pare. Ja sam to dinđa šta da zoručku. Ti imaš to 3 večeri imaš dinđa i od to 10 dinara. To ti 30 dinara po večeri. Sada da jedem, bajat te. Če, koliko puta možda izađeš ako 30 dinara trošiš za večer, a imaš 100 dinara? Pa to ako je u busu besplata nula, ako nije. Ne, ali da moraš da platiš recimo 30 dinara, koliko puta možda izađeš u gradu? Pa ovo za koliko, za 100 dinara? Da. To ću reći ovako, 1, 2, 3, 30, 30, 60 i 30, 90, 3 puta i da mi ostane 10 minuta. Da te mi. 3 puta. Malo li nam stupaću? A neki izlaze ne potroši ništa što ti. A to je sponzoruše njih ne računa. Čuo Džemba, zove u kapić sine, kaže Džabe, juče sam smišao. Da si išao? Pa nisam mišao. Vidi bole što vežba za free climbing. Se penje gore po ovim stolima. Še spuštuju roletne opet. Ma nije bre, bro. Zatvara plafon. Ozbiljno smo i ti se mi.
Boris otvara pošto mu smetaju boletove cigare, imam rupu na plafonu, na tavanu, a... Dobro, ovo je da. Evo, da, kad će pustite Metaliku? Ne, da se prebacit ću tamo pa posle. Peđa, pitanje za Peđu, kako da smuvam najbolju drugaricu? Družimo se već 5 godina i sve više gotivi. Molim te, pomozi mi i reci mi na koji način bi bilo najbolje da joj to kažem. Bilo bi najbolje kad bi mi rekao kako bi ti to uradio. Naprijed ti puno hvala. Čovjek, evo sam mobilno poslao mail. Znači, ja ne bi gubio dugo vreme. Jedno bi da je podeljeni odnos, ne bi ni 5 godina čekao. Znači, oko čekam devojku, mjesec dana u vezi se mi pre braka, to je problem. A to 5 godina, ako hoću da je smuvam, krenuo bi da je poljubim i gotovo, ako neće, neće i to je to. A posle 5 godina mislim? Posle 5 godina, možda ga ona pali ovako na drugi način. Mislim da ga provociram nešto ili... A možda voli, možda je gleda kao kraljicu. Možda ono kad je sam sine, ko zna. A da li reći? Mislim, možda ga pali drugarica i to je to. Da, da, da. Alo. Evre, Tako ajde, da to kažem, znači, drugarice ga pali, to je na posla, to. Na, ove, na poslu ove nego mislim. Ubaci to, evo, brate, vidi kod mene, pričalo, brate. Ajde. ajde, čao. Ko je to? A? Kaš Peđa pričam ovo. Pa, pričam da je Peđa pričam. Evo, čaj za Peđu. Slobodno Peđa, pa šta sad? Dobro, to za slatko, ajde, ovdje sledeći put. Imaš od sliva? Evo, ovdje da prozivaš nije lepo. Je. Šta prozivaš? Kao Peđa pričao ovo ono što je kao... Lalo, šta je Peđa pričao? Čo? Pa kažeš u ovom veku, vrate, kao Peđa. Ja sam malo isto glupman, pa onda ne razumijem šta se. Pitao je Bole, da li može reklame? Može. Najluđi provod na reci, Playbox diskoteci, potpuno zadovoljstvo. Uskoro otvaranje najveće i najluđe letnje sezone na reci. Čujmo zajedno! Dosegnite zvezde uz Delta sladolede. Uživajte u Delta sladoledima i očekujte nagrade u velikom stilu. Mesečne nagrade, 19 kartica Nacionalne banke Grčke sa po 100.000 dinara, 3 BMW-a serije 1, 3 i 5, a u finalu BMW X5 i 2000 drugih nagrada. Učestvuju svi Delta sladoledi. Napravite i pošaljite svoju kombinaciju pakovanja u vrednosti 10 zvezda na adresu Poštanski fah Delta sladoledi 11200 Beograd. Izvlačenje svakog prvog u mesecu. Dosegnite zvezde uz Delta sladolede. Ove nedelje fond za sedmicu više od milion evra. Loto, Državna lutrija Srbije. Smirnov Experience predstavlja Silicon Soul Barutana, 27. maj. Kartu pretprodaj, bilet servis i Mamut. Prolećna house kulminacija Silicon Soul Barutana, 27. maj. Ivana, molim. Šta, kako bi si ti recimo sada ponašala, imaš nekog druga, 5 godina ste, u stvari mislila si da je drug, 5 godina ste eto zajedno, a u stvari on, razumeš. Da li bi, šta bi, kako si ti ponašala kad bi osa krenuo da te poljubi? Evo recimo Peđinu varijantu da proverimo. Otko znam. Pa otko znam, mislim, ne znam, na pojmu. Da li bi ga udarila, da li bi mu se isplazila, da li bi... Mislim, ne znam. Da bi mu se izlazila. Šipak mu pokazala. Ne znam. Ne znam, znači stvarno ne znam. A recimo, ja dečko izgleda... Sva tata ne bi mogla ništa da uradim jer bi bila ono kao... Šokirana, da. A pazi, dečko je zaista prelep. Evo, podsjeća me na Peđa, otprilike. Presladak. Baby face. Šta ćeš ovdje? Ja samo govorim istinu, onda. Ja zato ako i koristim. Ako tebi, čekaj, ako tebi nisam presladak... Ima po mjese. Evo, bolet! Što ti čudno gledaš? Ne, neću da pitam... A i on je zodbilo vezi da znaš. Neću pitam muškarci za komentar, znači... Naravno. Mnoge devojke su rekla da sam preslak i to stoji i gotovo. Šta je s tim devojkama? S tim devojkama? Pa ja nikad nisam bez devojke, ako te to interesuje. Ne, meni to drago, mislim. Što sam ja bez devojke? Čekaj. Nikad nisi bio. Koliko sam bio, možda sam bio nedelje bez, vrati. Možda sve zajedno, u posljednjih 10 godina. Uvek naleti nešto, znači, nisam bez devojke. Nijedna nije rekla da sam ružan, znači...
Čekaj, daj, ako hoćeš sladu možemo se takmičimo kad hoćeš, brate, tu su. U čemu, lepoti, za mis. Lepoti za mis, brate, idemo aj ti da muvamo, brate, na Blay Watch. Evo ako i sad da idemo kupim. Na Blay Watch, brate. Evo i sad nas pitaju, znaš, kako za mis, pa sad ti ne smete ispaneš glup, nego te pitaju, recimo, Peđa, šta vi mislite o... U što se najviše imaš, razumijem? U tehniku. Peđa, nabrojite mi sa kojim se sve zemljama, recimo, graniči Srbija i Crna Gora. To je zima, s tehnikom. A sad ti možda budeš pametan da kažeš, razumiješ? Ne radi se o tom, brate. Nije to riba, prvo pitanje najbitnije, s kojim zemljama se graniči Srbija i Crna Gora. Nego šta im je bitnije? Pa, bitnije i neke druge stvari. Recimo, kada... su im pare, brate, znam ja šta im je bitnije. Šta će im pare ako ne znaš da je Jadransko more? Pa ja znam da je. I ti bi devojku izvedo Panonsko more? Ja to nisam rekao, brate, to si pitao Maki, ali ne. A dobro, ali ti... Sve stvari znam, brate, iz geografije sam uvijek imao peticu. Stvarno? Da, da, pogledam ću te knjižice. Pa ne, ne moraš to. Iz geografije sam uvijek bio dobar. Tako da... A i ta pitanja nisu toliko bitne za neke devetke, znači devetka me nešto drugo bitno. Ivana, šta bi ti pitala evo sad da proveriš da li smo Peđe i ja pametni? Nemoj da se smiješ, to je tužno. Evo. Ne. Evo recimo, Peđa, šta je to? Čele jeste, ovsa nije. Ne znam šta je, ne pusti. Ne, mislim, pa pčela je šta. Šta je pčela? Pa pčela. Koliko brzo ide pčela? Da li imaš taj podatak? 100 na sat. Koliko pčela ima očiju? Okay. Evo, slušaj ako ne znaš. Koliko ima očiju? A dobro, s tim pitanjima ne znam. Slušaj šta je čovjek rekao, odgovorio, slušaj. Što vado, nemam baby face, bro, šta je problem? Ne, ne imaš pa... Nemam šanse niko jede riba, što je problem? Kako nemaš, jer si imao ove sad devike? Imao. Pa šta vam? Može. Molim. E, može da ide ono kao te? Može, može, nema problema. Global DJ i svoj tehnik. Yes. To će ti biti treći. Hvala. Samo hoću se da vas pozdravim, hvala da zahvalim i hoću da pozdravim mog druga koji živi pored mene i kome je sutra rođendan i hoću ste... da mu čestitam sad rođendan. Čekaj, se znate 5 godina uvijek? Znamo se od 5. godine. Da nije poslao novu poruku? Nije. Rano je počela, od 5. godine. Ne vidim. E što ti ja i hoće samo da učestvujem rođendan. Ja. Ako sluša. Koliko puni sad? 23. Super, super. E. Hoćeš dođeš da uzmeš nešto ovdje od nas pa da mu pokloniš? Koji CD, bo? Ha? Koji CD? Ovo je ti manki, samo želim da znam u više da ti je. Ni man, vole. Ne, znaš. Šta da mu kupiš? Da. Peđa, šta bi ti volio da ti sad devojka kupi? A, znači, ima ove, sviđaš joj se, pa za rođendan. Ne mora ništa, bit ću njen robot. Neki cvet, neki. Ja ozbiljno pitam. Šta da kupiš? Da. SMS, Peđa, ljubim te, tvoja preslatka usta. Pozdrav za sve, a najveći za tebe, Peđa. Caca. Caca? Nije mi poznato, Vlado, ali zahvaljujem joj na tako lepi poruci. Pa, verovatno ti nije poznato, čim ti ljubim tvoja preslatka. Ma, nemoj, volim te. A dobro, šalimo se malo, da se ne vidiš nekako. Da. Dobro, ali moramo malo da pređemo neke ozbiljne stvari. Ivana, tebi hvala. Molim. Čujemo se, pozdrav se tamo. Hoće. Ajde, čao. Ajde, čao. Je. Za rođena nek ona smisli, ne znam. Nemam ideju. Uš koji pitao šta je pada na pamet ovo? Pa, ne znam. Bilo šta, neka glupost. Pa, ide. SMS, jel ti pada na pamet slučajno da osvojiš devojku inteligencijom, a ne parama? Ja sam uvijek osvojio inteligencijom preko telefona. Možeš ti, brate, ne znam. Ne šujem se, bole. Pazite, on ih osvaja bez para, kad stigne penzija... Onda haos. Gde si bre Peđa, zezvanje malo, gde si, džemba ovde. Evo, ja sam tu. Šta viš? Pa ništa. SMS, pozdrav za Vladu i boleti naravno velikog Peđu. Jel može kao predlog ili želja, Benasi make me feel, Ivan 38. Biće želja. E, Peđa. Alo, alo. Šte si bre čoče, šta radiš? A nema tebe, nećeš da zoveš u kafić. Pa ti si oženjen čovjek, ti si sam rekao, neću ja da kvarim tu vezu, brate. Omaj, pa dobro, ja sam oženjen čovjek, ali dosta se svađamo, tako da nešto... SMS, pitanje za Peđu, a vezano za izbor za mis. 3x8. O, koji? Ne znam. Da li si kupeš ili prodaješ? Pitaj džemovi. 3x8 džemovi. Da, brate, teško to pitanje, nemoj.
Vlada kao znao, zna malo sutra. Loži nas kao, naš tri puta. Zna, ajde. Zna, bro. Strašni put osam. Gde on završio gimnaziju, Peđa, ali koji su, gde on srednju školu završio? Tri puta osam, sine. Šta? Gde on srednju školu završio? Vlada? Da. Nije mi završio. Bože, gledaj. Višu vodi, pišku se završio. Višu vodi. Završio si, ne znaš šta si završio. Geološki, tehnično istraživanje mineralnih sirovina. Majke mi, što će biti lagao? Geološki tehničar? Za istraživanje mineralnih sirovina. Ali nije šala, mineralnih sirovina. Aha, dobro. Tako da, no. Sjajno, sjajno. Dobro. Peđa, si ti nekad ove... Kako si ti šlo gaš došao? Vlado Kretinić. Osnovno. Srednju. Nisam išao srednju. Stvarno? Šta ćemo? Stvarno li zezno? Stvarno je. Šta si? Išto sam samo na vanilu na kurs. Da? Foto badeva? Ne, da ti tehnički. Ne, vidim na kamiku. Stvarno? Stvarno. Bole kolega je. To sam završio Vlado sa svim peticama. Molim vas da pustite od Venasi California Dreaming. Nema problema. Čekaj, Peđa, brate, jel ti ispade to na kraju Štreber, brate? Brate, malo potputi sve petice si. Opa. Rešio sam ja tu stvar. Mislim da si ti to tvojim šarmom, ali više. To si još bio mali džemba, to je završeno. SMS, imam vezu za Kovin, Peđa. To ti je vratno zato za penziju. Evo, to su mi zli ljudi što stavljaju poruke, mislim stvarno. Zli ljudi, brate, a boli mi ovo za to. Ako i treba. Treba, samo gledati. Tamo neko vezi vidi mjesto. Kako kaže da sam ti spalio da te nazovem u kafić, brate, pa ja neću da kvarim tu vezu, brate. Pa nema te nesto si. A ne, brate, meni je... Što kvariš vezu, ja sam teo s njom da dođem u kafić. A, pa to može. A kafić ne radi, brate, o tome se radi. Ne radi? Pa ne radi. Kako laži? Pa zatvorili su ga majke, mi su ga zatvorili. Od kad? Već ne radi nelju dana, brate. Ma daj, brate, uče si rekao radi tacos kao ono, a sad ne radi. Radi će od danas, možda, i to je možda veliko. A juče neko pitao gde je kafić, ja sam rekao tacoska 58. Pa da, nisam znao da ne radi. Ne radi, brate. Ne radi, mi ono, baš smo utučeni, nemamo da blame i tako to. Mislim, imamo, nađemo po nekom mjestu, ali nije to to. Šteta. Nisam znao. Tako da ono, verovatno sljedeće nelje, znaš, pa vi svratite i vi. Svratit ću, znaš. A znaš šta, devojkama ne vjerujem, tako da i s ovom s kojom sam, nemam nešto mnogo povjerenja, ne znam, znaš, ona, ne znam. Vrda. Vjeruješ? Vrda, brate, jeste ona spavala kod mene i sve to, ali... Pored tebe. U drugom... Prebacio sam je. Prebacio sam je. Opet si mi sve do. Ljuti je pa za to. Ne, čak paprika prebacio sam. Ljuti se što ne spava pod mene, ali ne mogu... Još uvijek ne spavate zajedno? Pa, spavamo malo, ali pošto je meni tesno, ja je prebacim na ovom kaviću. I zbog toga si ljutio, ali šta da radim? Pa, nek se navikneš, neće. Čekaj da se uspava, pa samo čušneš, a? SMS, 8x4, matematički 32, konobarski 98. Evo ti mala pomoć, Peđa. Boli tebe glava, a ne uvo, Peđa. Te boli glava? Ne, ne. Ono przi. Što si neko znao? Nego, Peđa, te pitam, brate, jesi ispunio ti zadatak koji ti je dao Vlada prošle nedelje? Pre dve nedelje. Pre dve nedelje. Koji zadatak? Da se zaposliš. Ja zaboravio. Pitanje za Peđu, eksperta za ljubav. Devojka mi je bila trudna i sad klinac ima godinu dana. Da li je kasno da abortira? Šta da radim? Prvo se udaj pa rađaj djecu. Ona je 5 godina u drugom stanju. Ovo, što ti čekaš? Nikad neće biti jasno. Ako si 11 godina. Peđa, 1 plus 1 minus 1 je koliko? 1. Bravo, majstor. Šta Vlada čeka? A ne, kaže, ima devojku uvati u zadnji voz. Ono kad je počeo raditi na koševi, tad je uvatio... E, pre toga. Pa nisam ja ti, brate. Pa ne vrim, ja preko radio. Šta ćeš sad? Ne znam, znam to, znaš, ali ne znam kako to ako si u vezi. A češ, zaka bi ti ja rekao da smo se venčali da imam sina, šta bi ti rekao? Laž, Ja ne pričaš ništa. Po što da pričam? Samo jedno dete za 11 godina. Ne, za 2 godine. Kako, za 2 kad je radio? Pa imam i ove druge, ali nisam teo da ti pričam za devojke, se ne ljutiš. Druge imaš djeca. Da se ti ne bi ljutio. Možda si se i venčao, ne znam. A viš da ne, šta sam? Ali ti nisi to nikada, ti si rekao u vezi si. Imam devojku. A šta kad bi ti rekao da se Vlada ženi za pare, ono, s kineskinjama, da bi dobila državljanstvo? Aaaaaa. Razmišljaš tome? Ne sam već, da li si razmišljao da radiš kao žigolo? Ma, neću da radim kao žigolo, brate. Što budeš ko Richard Gere u onom filmu, šta ima veze? Znam.
Pa znam, ali... Ne, odela! Zavisi kako su maturke, brate. Čekajte stalno zaposlenje u Kovinu. Nema šešir. Evo, može. Ja, brate, mili, sa maturkama koje su nikakve ne mogu. A, brate, ima dobrih maturki, šta? Ako ima dobrih, može. Uvijek, to ti kažu 7 godina sreće, pa ti vidi. Najmanje. Najmanje. Na maturku ili sa cigan? Šta? Kažu sa ciganom, a ne s maturkom. Brate, ne znam kako ti to gledaš. Jesam ja nešto zgrešio kad mi niste pustili DJ Superstar juče. Veliki pozdrav za Gogu, najbolju ribu sa Košave. Paja pat. Jaoj, nikako. Prvo da kažem za Gogu, ovo je mene Goga zvala, znaš. Nemoj da priča. Da, Goga me zvala ranije, tjela se upozna, ali to ono, gubili su se svaki trag, ne znam. A drugo, kome si? Ne, a drugo što je Goga matura. Stvarno? Da, ima 35 godina, ja mislim. Evo, pozdrav za Djomlor Take sa Nove Beograda. Ona zvuči mlađe, ali u stvari ima 34 ili 35 godina. Ima svega. Nema čega, nema, daj. Je stiglo opet? Nije. Dobre. Nek sam zapamtio. Gospode, Goga, brate, u godinu. Dobro, u godinu. Reci mi, Vera, da li si... Vera je moj godin. Kako ne reaguje na to što vi, recimo, eto, noći provodite u različitim krevetima? Ljuti se ona malo, znaš, ali šta, mislim... Što se ljuti, brate? Nek trpi, bolje je to nego da ide za ovaj, nego ovaj, nego... Oće, oće, ako neće, baš... Ne, da odakle biš ono, vidi? Iz Čente. Iz Čente, da. Jeftinije to nego... Jeftinije, brate, da tu spava... Pored. A gde stvarno dođe Čente? Ne stalno se? Čente je 0.23, već, vlato. Znači, telefon je 0.23. A ima pozivni to, a? Da, ima pozivni tamo gde ono. Onda je na granici, stazi. Onda je na granici Beogradi, znači gde se pleseca da je pozivni. Čekaj, to je ka Novom Sadu, gde je to, ka Pančevu? Čenta, pa nije ono, znači, 40 minuta od mene, znači... 40? Minuta, autobusom. Znači, to nije... Ima 15. A koja je to opština, brate? Pa ide gradski prevoz. A koja je to opština? Opština. Mislim... Pa to je tamo, prema Zrenjaninu, znači. A... Znači, Zrenjanicka. Vjerovatno, čim je 0.23. A se prazi pančevački mu. Ima tamo neki Zrenjanin. Ali što se tiče Vere, brate, stvarno ne znam dalje, ozbiljno, da, nije. Je li, je to na Zrenjaninskom putu? Ne znam. Pitamo zbog tepi hita. Ne znam. Čenti. Ste za put ove tepi. Nisam bio nikad u Čenti, ne znam. Kako si upoznao, nisi bio u Čenti? Pa nisam bio, ona kaže da bi te zvala u Čentu, moram da uvidim da si ozbiljno. Aaaa. Te vodi kod odda. Ja tamo njenu sliku odu. Pokazat ću vam to. Ajde vidim, ajde. Čekaj, ono staro što kako si imao prošli. Imaš neko novo. Pa, brate, nisi ti dobro nesliš. Pa, ima neka... Ajde. Oci, od... A? Maći ću se. Evo, zove me jedna Ana ovde, skošava. Da, ako nije problem, može neka slika bez glave samo. Evo, ovdje poruku. Volim te, Peđa, hoću da se vidimo večeras. Pozdrav, Džomla, još jednom. Čekaj, nađem Vladi sliku, brate, a nije, mislim, ono, znaš. Šta sad? Pa mislim nešto čini mi se. Nije ništa. Ovo je dobro, šta sad? Možda prođi... Pa, brate, sam rekao za njivost. Brate, nije mi da čekaj. A dobro, što je tako. Vlado, na šta liči? Evo, kako ti gledam. Na šta liči? Pa ne mogu sad zbog Peđa, ajde. Peđa, na šta liči? Evo, Peđa, iskreno, onako... Želim, Peđa, želim, brate, mi opišeš kako izgleda. Evo, vada, piši. Znači, crna, plava, visoka, niska... Ona, crvena kosa... Crvena? Crvena kosa... Ovaj, visoka je 1,65 m. Ima 44 kilo. Šta smršao? Krevetom ili bez, brate? 44 kilo je pomerio. S krevetom ili bez? Bez. A, bez. Ona spava na fotelju. Spava na fotelju. Ona, brate, može i ne znam, u dubat. Spava na taburet. U krevetu, koliko je mala, brate. Da, ono, nije onako. Ne, nije ono. Za zadnji voz je odličan, hajde ću. Da, brate, ne znam, bolje ništa nego ništa. Hajde to što kažeš. Ove nedelje, fond za sedmicu više od 1.000.000 evra. Loto, državna lutrija Srbije. Si prvo stvarno da odigraš loto, možda? Šta ja znam? Ja nisam. A, ubo sam četvorku, brate. Stvarno? A... Koliko? 200 dinđe? Ne. 200 dinđe. Malo li je? Za dve kafe. To ti za šest izlazak i još ti ostavlja. Jebno! Ako godiš sedmicu? A? Onda 500.000 evra. Pa milion, ovo ono, posle porezno, ovo ono i... Ja nisam posle porezno. 20 posle porezno, 50. To je prevara, bre, taj loto, to reklamiraju.
da bi ljudi kupovali te listiće, oni uzmeju pare na tome. Ali, prodaju. Da. To si baš dobro rekao. Nego Peđe, daj mi neke brojeve, da baš bi igrao neke brojeve koje tebi padu na pamet. A čekaj, kako, kako ti objasnim da treba manje od 39? Svi brojevi do 39. Al 7. Što je da ti? 40. Aj, prvi broj. Evo Peđin predlog. Peđa, aj treba mi milion evra da popunim neke ruke. Moje, evo srećan broj 7. Znači PDV, ne PDK, Peđina dobita kombinacija. A tako, bilo koji broj, samo da budu ti broji. Da. Ja znam koji će biti. Aj kaži. Pišite. Piše 7. Prvi broj, broj 7. Zašto? Naravno, 15. Drugi broj, broj 15. Trebaš još 5. Još 5, da. 22. Treći broj, broj 22. 28. Čekaj, efekat loptica. Treći broj... 28. Četvrti broj, broj 28. Još 3 imaš. Broj 19. Prkao. 19. Peti broj, broj 19. To je smešno, Bože. Ma žal... Ništa, Vlada nešto pusti. Loptica, loptica, čekaj. Loptica. Aj sad. Šesti broj, broj? 10. 10? Što ješ malo misliš, da? Što ješ malo nazad, da? Da, malo. Malo, će biti malo. 10. I posljednji sedmi broj? 17. Aj, razmisli, nema posle bude... Manji ili veći, ajde. Meni veći. Nije da tamo pokjer nego lota. Pokjer do 39. 30. Do 30. 31. Koji? 31, a? 31. Više 31. Evo, Peđa, brate, ako dakle, dobijem sedmicu... Dakle, Peđina dobitna kombinacija, 7. Ako 10. Peđa, ako 15, dobijem sedmicu, 22. Vodim te na Mauricius. Ajde. Brate, evo to. Jel može? Više na Mauricius. Evo, volim tebe i veru na Mauriciju. Znaš što je najskuplje? Sejšinska ostrava, brate, čitao sam po mene tamo. Skuplje od Havaja. Stvarno? 88 evra je dnevno. Ali puti sve to. Ko u Budvi, ja? 88 evra je dnevnica. Ne! SMS, Peđa, reci mi dimenziju pa da se upoznamo, Ana. Dobrate. Što bi vole? Vole? Si žive? Malo se zakazio. E, Vlado. Izvoli. Ajde, pite Bolete, nek pusti tu metaliku da čujem. E, ali moram tamo da prebacim pa da onda... Aj, posle. Ništa, onda, Peđa, ajde. Peđa, 3 puta 3. Ali odmah, dobro da. 3 puta 3. 3 puta 3. 6. 9. 9. Što bi, se ja došao na čas? Ja bi se zbudio. A nema onu tablicu, ono, znaš šta niko žiče. Da, brate. Ništa, ljudi, pozdrav. Peđe, ja znaš koliko je milion evra? Milion evra, koliko je dinara? Ma, ne znam. Ne znam. Ljudi, pozdravljam vas ja, idemo u kovinu. Važi, sve najbolje. Obavesti za kafić. Nema problema, imam tvoj broj, pustit ću poruku, ajde, tako da ono. Ajde, super, super. A ti pozovi Vlade Bolete, nek se vrati oni. Super. Može. E, tako. Okej. Okay. A koga mi je pozovemo? Kako? A mi treba i za nekog pozovemo. Vi ne trebate. Aj, hvala, hvala. Aj, vidimo se. Ćao. Čem te je selendr na Zrenjaninskom putu? Ideš 100 kecom od Pančeva do Padinjaka, pa 109. Jeste. Jeste 109. Bio sam na pecanju, pa znam. Eto. Aj, više, čem te. A šta kaže selo mi? Selendr. Čem te je selendr? Pa po njemu sam ne drugo. Možda malo veće i nasilje. Pa, ne znam. Nisu mi nekako. Nisu čak i prolazili. Nisam bilo još tu. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Na vezi je... Halo. Dobar dan. Postimo telefon od radio. Dobro jutro. Na vezi je... Pixi ovdje. Pixi. Da. Stoji Desi. Kuć. Pixi. Šta radite vi? Pa evo malo rešavamo ove velike svjetske probleme i krize. Ukrštene reči to. Sve evo recimo... Peđa, 1 puta 1 minus 1. Raz. Ajde polako. 1 puta 1 minus 1. 1. Probaš još jamut. 1 puta 1. Ko je starija računska operacija? Ma ne znam. Bez anestezije operacije. Ja mogu bilo to.
Ne znam. A to iz osnovne škole nije srednje? Pa neko. Ovo i završimo. Šali se, ne znam, ne mogu sad o tablici množenja. Da, stvarno, samo da je glupo pričati o tablici množenja. Kako biš ime, izvini? Pixi. Pixi, više, bože, Pixi je zaboravio. Pixi. Pixi. A? Čemu se bavite, Pixi? Radim u trafici. U trafici radite? A? Pa i Peđa jednom imao jednu devojku iz trafike, tako biš, Marija ili... Sunke. Jana, Sunke. Sunke, a, i šta je bilo? Sredjetio, kad ti postavljamo boru. A, i je strastveno? Kako u trafici? Ustila sjesta, ladu, sinu. Pa dobro, sjedi se i to je to. Sjedi se, a? Pa da. Da li ima posla? Pa ima, nema ovi napadači što otimaju pazer. Sa plastičnim pištočićima, ali... Čekaj, Peđe. Još nisam naletano tako. Čekaj, Peđe, nešto čuo. Čuo sam da se to dešava noću kad radiš da oće pištolje da otimaju pazer. Stvarno? To mi je pričao dečko koji radi to. Bože. Ja sam te odradio. Nije, ne radi me noću. U trafici, evo? Jer recimo imam možda posla u trafici, da li ti radiš 24 sata ili ti treba još neki? Ma ne, ne radim ono, prvi drugi radim sam. Prvi deo, a? Pa da. O prvi, o prepodne? Pa da, nekad i popodne, zavis. A, od raspoloženja. Pixi! Da. Šta bih slušati od muzike, imate li neku želju ili ne daj Bože ime? Može, ovo je ona stara, kako se zove, čekaj. Ajde, ajde. Vidite mi za dance, ja mislim. Dance. Može. Snap. Može taj. Pa imaš nova verzija, bro. Pa ne znam kakva je nova. Vidite mi najnovije verzije. Evo, Peđa ima najnoviju verziju. Najnovija verzija? Iz 98. Pa ajde, ko je? Gde sam čuo da ovu busu, da ovu srbonu verziju. Najnovija verzija, vidite mi 98. Nevolja. Nije loša muzika, je dobro. Pixi, imaš ti možda neki problem u ljubavi? Pa nemam, šta znam. Ono, šta da kažem. Da, on je mlađi, koji si vodiš, kako ti si... Da li te možda interesuje neko mesto negde u svetu, Peđa imao peticu iz geografije, pa... Kako da me interesuje? Nešto iz geografije, recimo. Neko mesto gde ne daže se nalazi, koliko ima kontinenta... Koji ste godište, ili? 82. 82, pa. Pa šta znači, ideš tako od jedne do druge, ne možeš da naletiš na neku pravu? Pa, neozbiljno se dosta. Pa ne ozmim, ja to pričam. Moraš da si ide u biblioteci, pozoriš samo stvarno. Znaš koja može da bude, ba, de, šta, u biblioteci može da se nađe prvo? Može, ove studentkinje, ove koje slade izlaze malo. Ove a koje biblioteci, ovo, da ja da prvo? Toki jednom reči. Čekaj, u biblioteci odeš kao da čitaš i muvaš te. Pa ne znam, tako se liče, neka smirenija, da ove koje manje izlaze. Veđe, da li bi ti bio... A ne, možda, ne znam, nisam pokušao u biblioteci. Ja sam samo znao da su neozbiljne, starije su za ozbiljniju vezu, znači ja mislim... One znaju konkretno šta hoće. Pa... Da, možda nije loša ideja. Starije malo više znaju šta hoće, ali ako hoćeš i dobru ribu da je starija, to je mnogo teško. Kako god okreneš je zeznuto strašno. Strašno. Ako je starija i ako dobra riba, ona već ima dečka ili udata. Ako je mlađa, on hoće avanturu i kako, brate, kako naći onda pravu jeznu. Ja bolim neki savjet. Ali još je to posljedno. Biblioteka je mama, kaže bolim. Biblioteka? Pa ja nisam popušao u biblioteci. A koji biblioteci, gde je to? Pa ne znam, nebitno bilo koje. Bilo koje. Pozorište, ne znam. Moriš u pozorište negde, nebitno. Kako, da sedneš pored ribe u pozorište? Pa ne idu same, idu s dečkom. U pozorište? Ne, ne idem, ne idem. Koji dečko? Ma koja pozorište? Pizdra sve to. Ja sam išao u pozorište sam, brate, ali nema ali, to. Ne, o Boško Buha, nego pozdravljajte puš, kako se znao, nego u narodno recimo. Bio sam u Kapi GT-u 100 puta. SMS, Peđa, ideš li na koncert Pavarotija, pitajte geometriju. Pa ne znam. Se ne bišao, e pa možda tamo nešto već. Razočarao sam se u ljubav, brate. Si šta? A da li prvaš tamo, čuo si ima još ostalo još par karata. Pa rado, uliš mi kartu, koliko je kartu? 25.000 jedno. Pa ne, ali da imam 25 dinara ako može. Pa da imam garderobu da osješ u zatim. Neću, brate, dajem te pare za kartu. Pa evo, čovjek Pixi ti preporučuje biblioteku. Pa to bi mogo da odim u biblioteku, ali nisam znao. Tamo su smirenije mnogo, razumiješ? Bojićeš. Pa moguće. Ali bez jezna. Može. Čovjek bi vratno malo htjeli i da izađu, ali... Gde je ta biblioteka? Pa ne znam koja je. Imaš teku u krevetu, vratno imaš. Tekam to je. Ne znam. Milane! Ne znam da li ima u kraju biblioteku. SMS, i Laza Lazarević ima biblioteku.
Reci Milane, da li znaš neku biblioteku da ima lepih devojaka? Halo. Malo se češe Milano Kažak, uopšte znam za neku biblioteku, a da nije u školi. Znam ono. Ima? E? Ima u filmu Ovaljivo letio, tamo baš je. Može tu, može da... Pasilio. Dobro, ta više ne radi, vod. Ta više ne postoji, vod. E, vic! Ne, reklame! Fiksi! E? Ima želju! Pa ja sam rekao. Ritam iza Dancer. Da. Ajde te maltretiramo više ovaj. Pusti bolje staru verziju Ritam iza Dancer. Evo, stara verzija. Pozdrav, Pixi. Važi. Ajde živio, čao. Ćao. Saznajte šta vam poručuju zvezde. Horoskop Gorana Beogradskog, dnevni, nedeljni, mesečni. Goran Beogradski, 063-307-709, 063-307-709. Saznajte šta kažu zvezde. Za interijere svoje, Kalimex boje. Junski broj T3 magazina već u prodaji, a u njemu pročitajte. Gde provesti leto u potrazi za avanturom života? Kako će izgledati mobilni telefoni nove generacije? Zbog čega je tako uzbudljivo roniti u društvu Ajkula? Gde smo u Beogradu pronašli crvene seksi igračke? Da li će Sony pobediti Apple? Kojih smo 6 gadžeta kupili za 1000 dinara? 372 testirana uređaja i još mnogo toga. T3, najbolji svetski gadget magazin. Novi Top Speed poklanja Novi Puls, prvi magazin o srcu automobilske Srbije. Sve o zamkama kupovine na leasing. Šta garantuje garancija na polovne automobile? Na posteru, Kaman 6 Coupe, testovi, Golf GTI, Lexus GS 430 i Mazda RX 8. Dva magazina od jednog, po istoj ceni. Top Speed. Ove nedelje, fond za sedmicu više od 1.000.000 evra. Loto, državna lutrija Srbije. Alo. Halo. Odakle zoveš? Ćao, Vlado, Stefan iz Jerkovića. Iz Jerkovića, kako ime? Stefan. Stefan iz Jerkovića? Da. Pa gde si trenutno, na ulici? Da, na ulici. Šta radiš tamo? Pa idem do Viču da se rasvetam. Dok ideš? Kako čuješ Kosovo? Dok ideš? Reku, idem do više poslovne, da se različite. Ajdeš do više poslovne. E, ima više poslovne biblioteka? Ima, ima. Ozmi? Da. Evo, Peđa bi želela da dođe da se upiše, da postane član biblioteke. Pa ne, stvarno, ja sad prvi put idem sa drugom. Da se raspitam pa ću da vidim. Hajde, ajde. Ali, brate, ako ima nekih riba, da kao... Proviri baš u biblioteku, vidi šta ima od knjiga. Možda je to pravo mesto za moje. Da. Ima dobro krivo. Jer, Peđa, pitanje za tebe, ovi brojevi malo pre što si pričao, nisam baš nešto razumio, zašto to bilo to? Šta, da bilo? Je... Za loto, za loto. To bio bivši koeficijent inteligencija, bivši devojaka ili nešto drugo? A ja sam rekao dobitnu kombinaciju. Da, a ti kako hoćeš. Dobro. Jelel, može peti predlog, gdje biš flash dance? Ajde da stavim kao želju, a? Verovatno. Aj kao predlog. Da, ja taj loto i ne igram uopšte. Znaš šta, ide ovaj Global DJ Flash Dance već, znaš. Da. Pa onda... Ale, ritam je za dance. Ništa, čujemo se. Ćao, Stefane, čao. SMS, Peđe, koliki je PDV od 25.000? Dobro, nećemo te nemoguće cifre, sad to. Halo. Jel može neki Nations Out of Touch, pozdrav, Boss Audio. Evo neka lepa devojka. Halo. Ćao, Peđa, nisam htjela da prekidam Vlada dok priča. Hvala najljepša. E, pa gdje si ti? Poznat mi je glas, kako veši? Pa naravno da treba da ti bude poznat glas Goca i... Goca, a da, beše, radiš, gdje ono beše? Agencija. Agencija? Ne, agencija, Oglas. Kako marketing. To glupo zvuči. Pa to Vlada kaže agencija, pa, nego kako beše? Marketinška agencija, to je nešto drugo. Čekaj, a to beše ono za oglase, ne? Da, naravno, za oglase. To, ja sam bio za... Da li je bilo zauzet, niko se nije javio. On je broj. Bio zvao, ali tad nije se nije javio. Čekaj, samo da vidim. Samo mi reci, je. Ali nedeljom ne rade. A beše 3373, ono. Jest. 501. Jest. To je to, ali ovaj, mi smo ovaj, jako, jako zauzeti, imamo jako puno posla i onda ako si zvao, znači jako je bilo zauzet, ako nisi mogao da nas dobiješ, to je to. Evo sam da dam oglas. Htio si da daš oglas, jel? Dobro, pozovi neki drugi put, ovaj, možda ćeš imati više sreće. Ne, on ovaj, ne znam da li se sećate možda... Oca ovaj zove kad ja gostim, vidiš. Da, to sam primetio, da li je ljubav ili...
Boca, ili komitent mislim... koji obećava, ne znam. Ne, ne, ja sam te, ja sam toliko bila uporna juče da dobijem vezu, ali nije vredila uopšte. Ali jednostavno ima sreće kad ja gostim. Da, to je nevjerovatno. Ja htjela da pozdravim Jimmy'a Barku, s obzirom da ovaj, moj pretpostavljeni njega lično poznaje, pa sam htjela da ga pozdravim, mu kažem da je pesma super, ali jednostavno nisam mogla da... Ovaj... Kako mužić je, on ima muža. Ima muža? Naravno, a, dobro je, hvala. A... Dobre, hvala. A ko je pretpostavljeni? Pa ne bih da kažem. Ne bih da kažem. Htjela sam da pozdravim i Noleta, pošto se slučajno poznajemo. Iz tog marketinškog sveta, jel? Ozbiljno? Da, pošto mi imamo odličnu saradnju sa Blitz marketingom, tako da tu su u kraju. Eto tako, Ali ajmo pričamo nešto o što Peđa razume. Ma naravno, htjela sam da kažem Peđi ovako. Biblioteka grada Beograda nalazi se u Knez Mihajlovoj ulici kod okretnice Trlejbosa. Da, da. To znaš, velika narodna biblioteka. A tu može da se sedne tamo? Naravno da može. Malo skuplje karte, ali? Naravno da može. Ja sam tu sam, Vlado. Goco, sredi SMS. Goco, sredi Peđi oglas u rubrici Kućni ljubimci. Ja, može on i oglasi ovaj lične prirode i to ne može. A ne, to ne može. A samo to je kažnjivo, to je kažnjivo. A od kada, to je skoro kažnjivo znači. Pa, od kad je bila Sablja. Aha, zašto? Kako zašto? Pa čekaj, a one SMS poruke... A zašto je kažnjivo? Zašto je kažnjivo? Prezvodno dečko traži. Ne, nisam mislila na to, mislila sam na one druge prirode, a ovo... A ne, pazi, ne, to, mislim, to agencije, to ne, ali ne može ovako da se da oglasi neki ovako. Pa ne, pretpostavljam da može, pazi, mi nemamo takvih slučajeva, jel? Evo, mi imamo koliko ćete. Vlada, petko su naši slučaje. Ali ćemo rado izaći u susret i truditi se da pomognemo. Koliko kako, možemo. Kad ne može se da ovo skako? Pa ne, može, on traži nju, ona traži njega, bla, može. A ne može se ostaviti telefon ili može? A da li ima rubrika on traži bilo šta? Ne bi, a može da se... On traži zadnji voz. Urgirat ćemo, poslat ćemo dopise novinama da uvedu tu rubriku. Ja mislim da... Ali ima ona traži nju, ona traži njega, ne? Naravno da ima. To može. A to ne može... Uzmi Peđa novine, lepo, fino, znači uzmiš novine, tip halo oglasi, okreneš i tražiš rubrika. On traži njega, ona traži njega. Da je odmah dostim. Ali ima u biblioteci oglasi. A dve muve tu... A ne, u biblioteci je neka druga stvar, ali s obzirom da Peđa nije završio srednju školu, jako sam se razočarala kad sam to čula. Peđa, to ti je veliki minus. Ma to ti je veliki minus. Završio sam devetu tehničku. Da, dobro, vanredno, to se ne računa. Ma trogodišnje, što je? Molim? SMS, pozdrav za sve sudrove, pm. Čekaj, a šta se ti razočava, ti imaš muža, ne razumijem. Ma ne, pa ne. Kao drugarica moja. Pa ti uopšte ne sve to što ja hoću da ti kažem. Razočarala sam se u tebe kao osobu koja nije završila srednju školu. A kad završiš srednju školu imaš mogućnost da pronađeš milion devojaka. Ova poznaje ovo, ova poznaje ono. Kroz srednju školu poznaš drugarice, pa drugarice svoje drugarice. Gde misliš da upoznaš u srednjoj školi? Da. Ali ti si to prošao, ti si to jednostavno preskočio, da. Ma gde da upoznaš? Kako gde? Pa zato što nije ti išao da ti ne znaš. Na velikom odmoru. Pusti te bajke, to su bajke za malo djecu. Evo, Bole upoznao njegovu ženu na velikom odmoru. Recimo. Ja sam moju isto upoznao na velikom odmoru. Eto. Bej, slušaj, te bajke za malo djecu. Pa eto... Na žurci druga iz srednje škole, pa... Sigurno, tako je. Pa eto, recimo, i na poslu, to je presudno, vrlo se dešava. Ja sam u predve. Šta, nisam čela se zvinjava? U kom poslu, ode na košaj. Ma ne. Sve muškarci, pedrle. Ne, pa ti pokušaj negdje drugdje, nemoj na košaj. U nekom svom fahu, nešto što voliš da radiš, ali ima nešto što voliš da radiš? Pa nemam ideju, ne znam. Nemaš ideju. Imaš što voli, ali ne moš. Imaš ti neki posao za mene? Ili imam ja neki posao za tebe? Pa pazi, posao kojim se mi bavimo je jako odgovoran i jako je, kako bi se to rekao, kompleksna oblast. Tako da, Znači može bez srednje škole, jel? Ne bih mogla, ja nisam osoba koja voli da preporuči nekoga iz razloga što se plašim da me taj neko ne obruka, jer u ovom svetu u kome sam ja važim za jednu okej osobu, tako da ne bih da pravim
preporuke. Evo recimo, šta ne, ja možemo, ne bi obrukao. Peđe je zaista Vlado, ne daš dušu dao za kreativni tip. Ja ne bi obrukao, to mi se radi. Znači, ako bude nešto ovako... Evo, Peđe, ovo je... Realno je obavesti me. Evo, Peđe, evo da ispravamo Peđe. Peđe, ovo je znači radilnica Bahami. 3390160. Vidi, ovo je radilnica Bahami. Zapiši, broj. Evo ti, zamislite se, turistička agencija... Koji bi bila Bahami, broj, vidiš? Turistička agencija se zove... Ekstra Hidana Turisti. Aj, napravi sad reklamu za radio. Samo tekst. Kako misliš? Pa, Bahami, letite sa nama, majke ti i to. Ovo ono. Pa ništa, Bahami letite s nama, nećete se pokajati. Znači, bolje utiše reklame, ja ću kažem reklame. Ajde, reklame! Sam, ne mogu da se nerviram. Što se nerviraš? A šta, šta god se zvala da prozivam malo. Ma ne prozivam ja, ti ja, na večer, da vam poslu. Savjetim, bre, čovječe. Uopšte se ne prozivam, pa vidiš da stalno zovem petkom, ti si toliko nama draga osoba da je to strašno. Ne, ali, ja nije... Da nije tebe, mi ušte ne bi slušali ovu košavu. Eto. Čekaj, a ja nisam rekao brati uopšte da bi ti rekao kao brati. Pa nisam, ne ti, čekaj. Nego u žargonu, u slengu, tako se kaže, brate, znači ovo, ono. Ja, pazi, nisam rekao da ti to izgovaraš. Ne, ti si to rekla zato što si mislila da ću ja reći za Bahame, da napravim reklamu, da ću reći brati u reklamu. Ne, ti ma si jo. Već rekao bio, čekaj, brate. Čekaj, a to je razlog što neće da me zoveš da radim kod tebe. Ma ne, pa ne. Ajde, evo, zatvori. Ja sam ti rekao, ako budeš tjela da me zoveš, javi... Reklame! Ajde. Reklame! Šta je sad? Ajde pišam. Reklame! Ne, ali ću zgodcem da vidim gdje da radim tamo, vlade. Pa evo ti da te proba da te vidi na licima me mjestu. Vole, nemoj sad da menjaš temu. Ne, pita Bol, imaš drugaricu koja si razvijela, ili? Kad se ti je čudati. Jel rekao je da ne može da preporuči svakom svakog? Tako je. E, dobro, gocu, bit ću tvoj robi. Ja već imam jednog, hvala lepo. Imaš? Imam, da. A ko je to, muž? Pa naravno. On je rob. Pa naravno. I ti hoćeš se ženiš posle. Ajde, dobro, ja ću, da mogu ja da ti budem drugo ovako i da ti ispunim po neku ženju. Evo, recimo, da li Peđa pereš tudove? Čekaj, jeli. Brišeš pršinu, pa to sad. Da, jel pereš tudove, brišeš li pršinu, da. Pegliš li veš, kuvaš li ručak? Ako mi ti narediš, možda. Ajde. Ne, Peđo, ne, mi tebe ovdje lepo gotivimo, super, i volimo da te slušamo, i ovo... Koje si beše godište? Ja... 73. Koje, 73? Mhm. Pa dobro, možeš. Pa dobro, može, da. Pa da se družimo, gocu. Pa da, ali ovaj, kažem ti, volimo da te slušamo, i vrlo rado bi ja tebi pomogla, ali zaista ne znam kako. Zaista, ne znam, sa tvojim kvalifikacijama i sa svim tim što ti, ovaj... Govoriš o sebi, ja ne znam. Ko šta govoriš? Razmišljam, pa ne znam, te ribe, te ovo, te pa ono. Te da... otkrivaš privatan život, jao, toliko sam čula i toliko sam se razočarala. Ne otkrivam sve. Pravi muškarci i pravi džentlmeni nikada ne pričaju u javnosti ono što se desilo ili će se desiti ili se dešava, nebitno. Pravi muškarci i džentlmeni, znači oni to čuvaju za sebe. Znaš ti to, a ne ti na košavi da te svi čuju, te ovo ovako, te ovo onako, jao. Oce, ja nisam pola toga ne pričam na košavi, znači kažem neke stvari koje volim da se iznesu javnost, da se znaju kakve su, kakve su neke devojke. Peđe, to dovolite, potržim Peđe, nikad nije rekao pola, ni pola, ovo sve je rekao. A neću, evo, ja ti god se obećam, neću ništa da kažem, da hoću da ja. Uputiš. Ne, ali to je ružno, znaš, to je ružno, pogotovo zbog devojaka, znači, kojima ti govori, izgovoriš ime, ti kompromituješ, ružno? to je ovaj... A još dobro, te neke devojke nisu ni vrednije. Pa, nisi, znaš kako, ovaj, svako je vredan za sebe, tako da ne možeš nikad da kažeš neko nije vredan. Svi smo mi vredni, nečega i nekoga, i ko zna zašto je to dobro. A to ovo, ne znam. Šta sad kad ti devojka pita, odeš ovaj kod njenih na ručak i ona te pita, a vi ste Peđa završili šta od škola? Pa završio sam osnovnu... Možeš da pomeneš razumevanje u tehniku, ali... Šta dalje? Uopšte. Zato, deco, idite u školu da ne bi završili. Definitivno, definitivno idite u školu. Da, da. Ili ćete gostovati za neku godinu u jednu sredstvih dana i tražiti devojku. Ne, Vlada, ja sam htjela juče ovaj da te pitam, ali definitivno ozbiljno, ozbiljno pitanje. Da li ti imaš beneficirani radni staž? Ne. Ne? Ne. Dobro. Ne.
ja bih molila da se gospodinu DJ Vladi odobri beneficirani radni staž. Mi uopšte nemamo staž, a kamo da greš? Jel, ja apelujem na moćne ljude, što bi rekao Kale, već kako Oco, bi, molim. Znaš šta, ja bi se trudio, znaš šta. O čemu pričaš sad ti čekaj? Pa trudio bi se u vezi posla, nemoj tako. Ne, to ti definitivno, vraćamo se na onu temu kako pronaći devojku, znači možeš da pronađeš devojku na poslu. Pazi, ja nikad nisam bez devojke. Ja nisam rekla da si ti bez devojke, nego ozbiljnu, finu devojku. To bi ja volio da nađem, znači ozbiljnu, finu devojku. E, ali kada ti na poslu, onda možeš da pronađeš, znači, koleginicu, pa recimo, drugaricu od koleginice, od kolege, bla bla, ali znači treba da počneš da radiš negde da bi to moglo da se dešava i to je polazna osnova. Ne slušaj ih, Peđa, lako je budalu zavitlavati. Pa dobro, istina, da? Da. Ne, ja ništa, ja samo da vas pozdravim, eto, htjela sam, dobila vezu, molim. Pa dobro, ajde ja te... Pa neću da zadržavam ja liniju, znaš, ja sam nebitna, razumeš, ja sam utaca i sve ostalo, razumeš, ja uopće tu ne igram ulogu, imam i decu, na dete, nemam decu nego dete. A dete imaš? Jedno jeste, i znači ja sam nebitna, neću da zadržavam vezu ljudima koji, odnosno devojkama, pardon, koji bi htjeli da se jave. Pa nemoj tako, Goc. Zašto? Peđe, jesi ti to zaljubio da se nama čini? Ne, uvijek je lepo popričati s Gocom, ali ona... U svakom slučaju, ali... Ja sam htio da uđemo ovako privatno u neki kontakt, da se dogovorimo iz tih oglasa i toga, ali nikako da se čujemo. Peđe, budi uporan, znaš kako ja kad okrećem košavu kad si ti gost, ja pozelenim dok ne dobijem vezu, redi ili nešto. Čekaj, a ja da tebe okrećem onaj broj da bi dobio vezu. Pa naravno, isto budi uporan i eto, to je to. Ili budi sad ćemo neki odlaz. Pozelenim ti jednom, da. Mogu bi lično da se upoznamo pošto smo tu komšije. Evo, moj kolega Steva, da on me dopunjava pošto ja, mozak mi je ono na 300 strana, pa onda Steva kaže... utorak i sreda, manje posla, telefonske linije su slobodnije, pa onda zove utorkom ili sredom. Može. Eto vidiš, pa ćemo da ti izađemo u susret, da ti pomognemo, da te posavetujemo, zaista. Doći ja tu pa ćemo na kaficu da popijemo. Naravno, kako da ne, ovde u tenisi je obavezno, kafica, piće, levo, desno, sve. Može. I ja ti sve za džabe i to ja skuvam sve ono regularno. Ozbiljno me zezdaš. Znaš šta, ako... Ne, nego ozbiljno, što ti zezam. Kad smo već kod oglasa, ako treba neko da vam čita oglase, vi isto zovite Peć. Dobro. Ne treba niko da nam čita oglase, pošto... Ja ću da mu ovaj... Pitanjem oglase. E, a koji su to pitanje oglasi? Pa, koji su, to sad neću, opet kažem, zadržavam vezu, to je veoma kompleksna oblast, ima tu mnogo oglasa, mnogo novina. Ne, ali nisu kao oglasi, nego nešto drugo. Raznorazni oglasi. Između ostalog i to. Pa to dajem ja telefonom kad doću. Pa dobro, ti daješ besplatne. Pa da. Ali moraš da zeleniš isto tako od okretanja telefona. A ti možda mi regulišeš malo one u okvirenju? Peđa, ja sve mogu, Peđa, samo pozovi sad ovo. Dobro, ljubavi, znači ti. Slušaj ti ovo. Dobro, sva sreća što moj suprug ne služa Košovu, inače bi bilo ljubavi, ko je taj? To su mnogi supruge mislili. Puno vas pozdravljam, svi ste genijalni, obožavamo vas, slušamo vas redovno iz dana u dan. Hvala. Definitivno, maksimalno super. Puno pozdrava za sve slušalce i naročito za Džembu, on mi se mnogo dopada ovako, je baš vitkast momak. Džembu, znamo si mi. Jeste, da, baš je ovako super. Peđa, kakav je Džembu? Džembu, on je 85. godište. Pa kakav je on? Žema kakve je, pa neću pričamo o muškarcima. A, ljubomoran, a? Ne, nije bitno. Ne, nije bitno. Ne, nije bitno kakav je, bitno je da ovako je super. Vitkast je baš. Pa ko Peđa, otprilike. Žema, stari ortak iz kraja. Eto, tako. Ništa, Goco, pozdrav ekipu tamo. Hvala, Goco, čujem se. Hvala, ja bih samo molila, ako može, Rich Girl. Može. Tako mi došlo nekako. Kad je dotle došlo, biće... Važi, može kao četvrti predlog.
Kako god želiš. Stavi ga gde hoćeš. Znam gde hoćeš. Evo Steva kaže, nemoj kao predlog, molim te želja. Ado, stavi ga gde hoćeš. Rich girl. E, tako. Ima se, može se, Peća. Ima se, može se. Kako bi ono, ima, ima, nema, zaboravila sam. Ima nešto, ima sve, nema ima ništa, svega, kako, ima, sve, ima svega, nema jo. Ničeg, da. Eto, zaboravila sam. Ništa, okej, okay. Puno pozdrava i čujemo se drugom prilikom. Može i čao, čao. Sada dobro, poslušajte svi, u ekspertu dana, predlog broj 3. 361-257-0, broj ovdje u studiju, znači 361-257-0. SMS, Peđa, kandiduj se na izborima, mlaci, neperspektivan, voliš mikrofon, ništa nećeš doprinuti u društvu i treba ti šljak. Imaćeš puno riba. Halo. Halo. Evo, Igore, dobar dan, Igore. Dobar dan. Kako ste, Igore, štrajte? Evo, dobro, kako ste vi? Evo, hvala na pitanju. Rešavam ove opet najveće svjetske probleme. Peđa, ćeš maramicu ili ćeš prstom i dalje? I nemoj ovdje treba se zalepim posle. Ja, pokušao da sam... Brate, nerozom sam ovdje. Nemoj Peđa u biblioteku. E-mail, Peđa, nemoj u biblioteku, bit će ti loše tamo, nema šta da se jede. Peđa, ti bre radiš kao socijalni radnik, ili ti kantar za otplatke. Ti samo ono što niko drugi neće. Pa tu veznu nema ko nije učenti. Šta kreš? Neko kao veru? Da. Ja vidim nešto me Srbi ugaćam. Izvini se slušalce. O ne, opet. Izvini se sad. Može, možda neko znao. Izvini se. Overiš. Izvini se. Dobro, izvinjavam se. Zbog čega? Što su provokati mi malo. Eto. Stvarno nije u redu. Ja, no, ovo se stvarno se peđe. Stvarno. E, samo kažem da podržavam raniju slušateljicu. Da? Stvarno, Peđa, mogao bi da se zaposliš. Kako to je, evo ti, koliko imaš 28 godina, ništa ne radiš. Pa ne, evo recimo... Upravo je devojka žena, u stvari ona je već starija. Evo, pošto Peđa nije htio odgovoriti na pitanje 1 plus 1, 1 puta 1 minus 1, stigao je jedan mail, kaže, Vlado, nemoj da postavljaš tako laka pitanja Peđi, ona ta pitanja ne želi da odgovori. Pitaj ga da nam objasni teoriju relativiteta. Znate, kad se to završi, brate, obrati se, kad se izađu napad. A? Pa nema, neću odgovorit. Neće, ne, i to je za njega glupost. Koga je filma? Flashdance. Igor te pitao nešto. A ne znam za posao, bacit ću posao. Pa ne, a to pređu, si rekao pre dve nedelje, još i običit ćeš već posao. Ja ti kako. Šta možeš, mislim, i to ko devojaka, mislim, šta ti možeš devojci da ponudiš? Ajde, mislim, ajde, lep si, sve to stoje, ali ne znam šta, pita te devojka gde radiš, ovo, ono, nemam pojma ti kao, pa nigde, znaš. Tako je, ipak već godinama, da kažeš. Peđi, stvarno si glupe, man. Aj, da, nemojte to da... Da li može želja stvar Larry Hill, a ovaj tam bit će? Peđa, da li bi bio sa nas tri, da li bi nas izdržao? Pa on ne razumije, da bi bilo ispitivo. Što da ne? Što da ne? Stvarno... Pametno pitanje. Ali kako bi izračunao koliko ih ima? Da, pa pogledao bi tebe da gledaš sada da snimaš. Da. Sa kamerom. Bolje, nam ostalo ne prazne trake. Bolje, si kupio kameru, brate. E, pa donesi kameru i ove... Kako ide vaš broj telefona, pita Liptečija. Da li možda poniš? Ovojte, u studiju 361-257-0. 361-257-0, SMS poruke na broj 6644. U tekstu poruke e-hit, razmak i onda tekst. Naravno, vaše poruke. To ste joj kažemo. I Peđa, nisu ono... Priča za malu djecu, to je bajke, kako si ti rekao, eto, ja sam moju devojku upoznao preko drugarice u srednjoj školi. Pa to, znači, pazi, ja nemam toliko društva, znam dva, tri od taka i to je to, znači. Koga znaš, Vlašketa? Vlašketa, Florijana iz Pančeva. I Danilo. Danilo, sam se ni ne vidim, čujem se ponekad s njim, ne vidim ga sve što. Pa su ekipa sa ovih radija. Pa Vlaške je otak iz osnovne škole, Florijan je ekipa s radija i Danilo. I svi imate isti plan, čini se? Svi imaju još bolji plan. Znači ti si za sad dobro se držiš. Da. Ja pogledam Vlašketa i Florijana i neki drugi, onda se tešim. Peđa, pocepale bi te. Slobodno nek me pocepaju.
Samo da je to žensko ipak, da nije muško. A nadamo se da žena... Igore, da li može... Sluši, sve to neozbiljno, Vlado. Jeste. Sve to neozbiljno. Majke. Znači, to da bude televizor. Znači, šta mislim od tih poruka? Ja, znaš šta, ono, i Lija kad me zvala i to, mislim, ja sam rekao, ne voli ja, to me. Ja, nisam čuo, Peđe, šta je bilo s tom Ljiljom tad? Pa šta je bilo, došla je na jedno veče, da. Bila je raspoložena na jedno veče, obećala se i svašta, zvao je sutradan, kaže, dolazim po tebe opet. Mm-hmm. Iko važi, čekam te, i za posle 15 minuta me ona zove, kaže, ja neću stvari da dođe. Iko, zašto, pa kao zvala me drugarica, očete, on je neke bubice u glavi, nešto. I ništa tako. Budu ramput kao nešto, otko znam. Čudi se putevi, gospodin. Šta da misliš, šta radite? Sveđa se, taj Florian preziva Đuriš. Đuriš. E, tako se preziva. Đuriš da. Florian. Pozdrav za Milana od osvajača. Triple krune, maksim. Ima posla na Batiničkom aerodromu. Ti interesuje avioni? Ti interesuje, može. E, nek mi javi za posla, sine, kasnije 011-339-0160. Znaš šta je MIG? Već pretpostavljamo, znaš šta je Galeb? Znaš šta je Galeb? Šta kažeš ovo? MIG, Galeb, znaš šta je. Ptica. MIG je kad navigneš. A to ozbiljno pitan se razumeš, ako ne razumeš, misliš šta. Ajde. MIG je kad navigneš to. Ne, ja, možeš da opereš MIG-a da... ...dalo da... MIG! Ne znam se, Vlad, znači... Ne znam to, pa to bi trebala neka kraća praksa. Ne znam to je. Ne bi znao. Ne znam. Lako je, bre. A, bre. Možda Igor zna, brate. Ne znam, brate. Uložaš četku i tijelo. Ne znam, ja to s računarima samo. Da, on je računar. Tehnika. Brate, šta, otkud znaš šta je MIG? Vi je ono u gacima. Opet ovo, Vlada opet. Ne, stvarno, izvini se slušati. Što opet to znao? Reku ću gacima, izvini se. Pa čekaj mi, šta je? Izvini se slušati. Ti sam to mislio. Ako već to pomiješ na trash dimmer, izvini se slušati. A i ja, Vlada, će više. Izvini se slušati. Dobro, nećemo budemo provokati. Ja, sad imaš MiG-21, MiG-29, pronađi. A znam šta je, prilike, ali ne razumijem se. Ne razumije se toliko je ovo to. A šta je smješno, šta je? Ništa! Ti znaš, čekaj, šta je smješno? A ti znaš šta je ništa? Znam. A šta je? Pa, kako ti obješ? Što ne radiš to? A? Pa ja ne znam. Ti znaš šta je ništa, brate, gdje ti znaš? A da si bio u vojsci, znam. Da si išao u srednju školu imao bi devojku, da si išao u vojsku znao bi šta je MIG, da si šta? Ti Peđe ni u vojsku nisi išao. Nisam išao u vojsku. Zašto je? Što ću? Kako šta ću? Šta će biti? Kad sve znam? Pa sad evo, opet tu se otvaraju neki novi pogledi, znači. Mogu si da budeš u nekom drugom gradu, da poznaš neki devojku. Da, eto možda. Naprimjer ili kad bi pravio ispraće, eto dođe ti neki najbolji ortak, dovede neke drugarice na ispraće. Pa ja kad se budem ženio, brate, neću zovem nikog. Samo ću jedno ću nađe mi kuma i ako nađe kuma... Žena ako nađe kuma i... Evo. Mole, bio u Puli, u Mole. Zadru, u Šibeniku, Herceg Novom, u... Evo te kad je Mole služio iz kukanje tamo. Nešto malo pre SFRJ. Čekaj, a u ovoj ti samo čekaju ribe, bro. Šta? Samo te čekaju devojke. Kako ne? Pa kad vide uniformu devojke... Uvosti, brate, svi tako mašti, ono, sve, a konkretno ništa je. E, zna za ovu foru, ovaj bebe, da znate. Mislim, to konkretno ništa, brate, tog druženja i zezanja nema ništa. Da, nema leba. A, bolje to obožavaju Šibeniku. Kako, volete ovako ili šta? Onako. Kao drugo, brate. Aj sad, pa nismo, nemamo svi isti problem. Pa ja nemam problem za razliku od tebe, vrlo. Daj to još. Zato ali kažem, problem... nemam isti problem. Kura, pa. ovaj ne može. Šta kažeš? Kažem, kura, ovaj ne može. Kura? Si gledao rane. SMS, ko će da ga primi u vojsku kad je ne sposobno? Pa si gledao rane. Gledao rane. A, pa nisam ja kao taj. SMS, priđe, koliko si se... A šta me, poredeš sa njim, šta? Pa nije ni bitno, rekao si Vlada nešto, nemam pojma. Peđa, a možda si... Vlada ima taj problem, da ću to reći. Ja da imam. Peđa, koliko si se dugo zabavio sa tvojom prvom ljubavi? 6 mjeseci. Brdo izađe iz frižidera. Cuki Kostića... Igore, možda ti imaš taj problem. Nisam našao gorivo, neću da kupim od Kobre, daleko on razbažuje. Kodre. A? Daleko od toga. Daleko? Pa
ne znam, bro. Ja... Ima kurs Amiga 29. Što kažeš? Što više sam mlad da bih imao te probleme. Koji ti godište? O čemu vas dvojica pričate? Koji? 80... Četvrti. Sedmo. Ti si mlađi od mene 9 godina, ne, 10 godina. To Nikola to godište ste više naredio. I odstavimo srednju školu. 10 godina je mlađi. Evo Bole recimo odslužio 3 godine vojsku pre tebe, prema što si rodio. Brate, od te vojske nema ništa, brate, šta imamo od te vojske, ništa, evo, nisam... Evo, Bole se oženio, ja se oženio. Šta, brate, evo, sad... Igor, samo što nije. Šta, zahvaljujući vojci si... Pa da, normal. Pa kako ne. Muško, brate, mi. Moj ćale tri put služio. Ne, stvarno si dobio sina. Svaki rad. Važno si. Da, da je važno. I Bole isto. Pa Bole ima dve čerke. A mora, neko sina ima. Kad si dobio sina? Godinu dana možda. Godinu dana? Čekaj, pokušavao si dugo i onda... Da, da, pokušavao si. I slučajno, razumiješ. Omaklo se što da... A ko nije bio podan? Žena ili ti? Ja. Znači, 9 godina drugi si se muči i 10... Znaš, napatio sam se... Pa si bio kod lekara. Jesam. I? Kažeš ti nismo normalno. Kažem, umanjen broj onih. No. Vau, wow, Vlado, kaže, psihijatar je druga vrata. SMS, da mu se prva ljubav nije zvala Desu, ne razumemo. Desan? Nije, nije. Nije. Da li može Mambane Libre i Family Q kao želja? Ljubo, ne diraj mi krstašicu i jezik za zube, hvala. Ovi se poubiješ. Kremara. Pa šta mi ti preporučuješ, da li još jednog sina ili... Pa ja bih, brate, pravio troje četvrlo. Tri sina i četvrlo. Tako Bole da napravi sina. Uf, imaš ono da kupiš u prodavnici, ono Y i ono O. Šta bi imao praviti? Ček, stavim! Šta imaš ono? Tako da sam na televiziji, imaš da biraš da li ćeš muško ili žensko dete. Bilo jedno na prvom programu, brate. Ja ne znam da li ima kod nas, ne znam. Šta, neki testovi? Da kupiš i kad hoćeš da napraviš dete, možeš da staviš koje ti hoćeš da odrediš pol, brate. To sam gledao na televiziji. A da ima kod nas, ne znam, ali valjda prvo dete je zabranjeno da to uradiš, ali drugo, treće koje ćeš možeš da ti odrediš pol dete. Ma samo da je dete, bre. Pa, raspitaj se, ne znam. Reci mi, jel ti interesuje hidrometeorologija? Peđa, pričamo posto sad. Interesuje mi da napravim sina, bro. Ne brini, tu će ti pomoći. Nemoj, možete da se nerviraš oko toga. Evo, Vlada će ti pomoći, ovaj ipak slavi. Iskusniji. Ali ti slikaj za svaki slučaj, pošto ovo do sad ja ne bi tu pravio. Hvala te beleške. Da se ja pitam, ja tu ništa ne bi pravio, ali... Evo, i poruka je stigla. Super, odlično. Peđe, da li hoćeš da radiš u hidrometeorološkom zavodu? Znaš šta hidrometeorološkom? Evo, hoće Bole. Da ispituješ smog. No, Marija Bomba. Marija Bomba mi je poslala poruku. Kaži, Peđe, znam. Marija Bomba, pozdravljam samo Marija, Mariju, ovaj, kurikarsku poruku. Bomba, bomba, pošto je riba bomba. Stvarno? Nema šanse. Sluša, sluša košu, pa ne, ja nimao sad drugom telefonu. Kad je bomba, normalno sluša košu. Da kažem da je kraljica i nek mi se javi. Eto, pa kako sad neće, evo ti kažeš, ne, ove, devojke, ne. Možda je levica, verovato je levoruk. Da je pričao prvo ljubavi. Kažeš ove, devojke, neozbiljne nešto, eto ti našao devojku i sad nek da ti se javi ovo. I to jest. Pa mislim, kako to je? I to jest. Šta sam rekao, da? Pa već imaš devojku, ja sad kažeš ovo da ti se javi. Mariju znam lično, ej. Ja sam morao opet da mu oduzmem telefon, pošto ne može jednu stvar da radi u isto vreme. Znači, Marija je bila sa drugaricom kod mene, ja sam rekao da mi se javi, hoću, a hoće da se vidimo. Koja sam Marija? Pa je od ranije jedna drugarica koja mi je pustila poruku, znači, ako sam je da mi se javi kasnije, a hoće, ono, da se vidimo, može i drugarska. A šta ako je tad Goca slobodan, mislim? Goca, pa Goca, Goca nema ništa, to ništa. Udata žena je. Pa Goca, udata žena je. Pa rekao si joj ljubavi. Pa rekao sam ljubavi, ali šta, ima muža, mislim, to sam rekao tepno mi. Devojka je 73. godište, to je tako reći već žena. Ima sina i šta sad? Sad je muž. Ima muža. I šta, jedino može da im bude dobra drugarica i to je to. Pa ne znam.
Znaš što, tebi je, da ti kažem nešto, tebi je lako jer si još klinac. A kad budeš bio stariji, brate, onda što si stari sve teže i teže sve. Evo vic u međuvremenu, kaže, sedi Vlada na drvetu, jede bananu. Nailazi Peđa, spasi Vladu na drvetu i sa posmevanjem mu kaže, alo bre Vlado, znaš li ti da su majmuni odavno sišli sa drveta? Vlada ga samo pogleda i reče, pa vidim Peđa, vidim. Da, ne više sve, ne više. E, to može na tvoj račun ti. Na moje računice. Pa ja se pozvam. Pa ja mogu vas usvali na moj račun. Pa da. Ja na drvetu ili ti. Ali pre su majmuni na drvetu, brate, pre bi tako rekao. Šta bi rekao? Pa majmuni su na drvetu, a oni koji su gore... Kad si ti u Beogradu vidio majmuna na drvetu? Kad si ti u Beogradu vidio drvo? Pa nisam u Beogradu, vidio sam u Južnoj Africi. Kao bre, pusti ti Peđu, nije on kriv. Nisi ti ja na kriv. Da, brate, Igore. Igore, da li si ti u srednjoj školi upoznao tvoju devojku? Šta kažeš? Da li si ti u srednjoj školi upoznao tvoju devojku? Pa da. Eto ti Peđa. I to preko drugarice, znači. Tačno. A dobro. Pazi koliko se tu otvara, ali da, sve je sad gotovo. Čini mi se da su svi zadnji vezali. To je lepo, to je druženje, mislim. Brate, sat otkucava, Vlado. Odmori, ne znam. Čekaj, znači samo može da se upozna preko nekoga, ovako ako nije preko nekog, teško. Pa, neko može da ti preporuči. Možda ti kaže neko kakva je ta osoba pre nego što ti upoznaš. I to jesu. Ti već stvoriš neku sliku o njoj. A nego ti upoznaš nekog, okreneš nas, a mi ti svi pričamo o njoj. Da, ali ja mi... Pa jes tako. Ne, Peđa, ovako ti upoznaš nekoga, a on te nalaže, nemam pojma, eto, na primjer. Ja, brate, znam par ljudi, brate, oni imaju gore probleme. Ne, moguće. Gori je. Teš. Znam, Blaškita, Blažiš. Bavili bi se oni već, nemoj, nije. Znači, Blaški, Florijan, brate, Vlada z Banovog brda slučaj za sebe, vaj, ko još... I čemu vi pričate tako se nastavite malo? Danilo, brate, Vunja i on, brate. To bi volio da čuo. Neko pame pušta poruku da, svaki dan. Danilo nas je zvao ranije, sjećam ga se. A Čelavi, šta je bilo s njim? Znači ja ovog sam otkačio, brate, s njim se ne dođe. Raskrisno. A on, brate, on je najveći džubri, brate. Stvarno? On njemu je samo cilj da dođe da napriča najgore od tebe i da muva ribu s kojom si ti, ništa ne. Ne. Nema. To stvarno nije drugačno. To ti je Čelavi, ja sam ga, brate, otkačio, rekao neću, ovo što više ga prijem u kuću, brate. I tako da se s njim više ne dođe. Pa nek sada spava. Pa nikad nije ni spavao ko nema. Jeste, ovi popravili bojle. Da, jeste. Jeste. Hvala Bogu. Jesi tuširao? Boljer je rešen, jesam juče dva puta. Jel radi dobro? Da, na dokladu. Morao sam, brate, juče dva puta. I ništa se nije. Nismo dovoljno platili. Vlada, malo smo para dali. Šta si rekao, ništa? Kaže, ma ništa, Vlada i ja nešto. Šta si rekao, ništa se nije? Desilo. A šta, da mi uvezi čega? Pa da si udario struju, recimo, ili tako. Pa to, mislim. Zato što, znaš, izolacije tu. A što, ti hoćeš da se nešto desi da umremo, to je? Izgleda ću morati da objasni hvatanje zadnjeg voza preko maila. Pa šta, ne. Brate, to provociraš kao ništa se nije desilo, šta? Pa kažem da su dobro odradili posao. Da Peđa, dobro. Kralju, veliki pozdrav, Jašim iz Jakova. Kako? Kako? Stevo, pozdrav od Šimela. Pustite kao želju flashback. E, ljudi, aj pazim slovo. Važi, čao Igore. Aj, Peđa, pozdrav. Razmisli o tom postu malo. E, a ti vidi, pošto je ovdje Peđić preko puta ova škola Tesla, mislim, da li ima tamo biblioteka? A ima, ali loše. A ima gradsko. Loše, a? Da. Ići u gradsko. Imaš Peđa biblioteku, ja mislim da ti ona... A to su neozbiljne, nemoj. To su neozbiljne. Te u Tesli su neozbiljne, vidi će ono nešto u gradskoj. Ja, dobro. Ništa, hvala. Tako, aj pozdrav Peđa. Ćao. Ajde, čao, Bože. Ništa, nek se javi ljudi ovdje u studio. 361-2570. Idemo dobre, dalje, italijanski uvojitelj opet sa vama. Halo. Halo, čao. Ćao. Ko je to? Ovdje inspektor. Inspektor. A ovdje čuveni italijanski voditelj Peđa. Blago njemu. Nego imam jedno pitanje. Peđa, kako si rađen, brate? Kao muško ili kao žensko dete? Kao žensko. Dobro, blago tebi. Peđa, najbolje da upoznaš devojku na pijaci. U biblioteci nemaju erotiku. Nemoj da radiš o tome. Ili da pokušavaš, ali... Dobro. Erotiku i agencije, te stvari ja nikad nisam koristio, tako jesi, da... Jesi, za nismo ću desiti. Jesi. Nikad. Jesi. Pričao si me. Gledam, brate, samo brazilski kavijer.
od evropskih filmova. A oni mak... Znači, brazilski kavir je jedino što... Tehnički masakr? Ne, brazilski kavir se zove, Vlado. 1, 2, vol 1, vol 2, vol 10. Znači, sve tu imam kući na DVD-u, znači, brazilski kavir, to je perverzija od evropskog filmova. Sad si izvini, slušaj. Šta si njela? Pa rekao si perverzija. Pa perverzija, dobar je, to je odličan film. To znači to galatično. Evo, počeo. Odličan film, znači, to obavezno idite u svoju eroteku, iznajmite brazilski... U biblioteku i... U biblioteku iznajmite brazilski kavir. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Joco ovde. Joco, odakle zovete Joco? Novi Beograd. Novi Beograd, koji blok? 30. To je mobilni, jel? Naravno. Ajte, evo, vjerojatno imate pitanje za Peđu, izvolite. Peđa je skapo, brate. Šta? Ne čuo. E, mnogo pištiš i ne čuo se uopšte. Utiši radio malo. Brate, ima da pukne ceo kredit, bolje spusti. Peđa je skola. Šta bre? Štafeta. Ne razumemo te, brat, idemo dalje, zovite ovde 3612570 u broju studiju. Možete bilo nešto italijansko, pa nismo razumeli. Italijanski DJ, idemo, italijanski DJ, ponovo sa vama. Evo, bilo puno vreme, brate, sunce je zašlo, ali mi očekujemo da se javi neka lepa ženska osoba, lepša polovina na ovaj naš broj. Alo. Alo. Ovdje Italijano da. Ko? Italijano da. Italijano je? Kako si ti italijanski vojitelj? Ti bio nekad u Italiji? A? Naravno da jesam, jel? Tu u Rimu, u Venecueli i tako dalje, da, da. U Venecueli, a? Spiši, Džembo! Šalim se, jel? A znam u Rimu, jel? Kad da ti pa pričaš gdje u Italiji, bre, nisi vidio Italiju ni na karti. Čekaj, koji je grad u Italiji? Na Venecu, počeo. Dobro, nisam vidio. Nisi bre vidio Italiju ni na karti. Šta je bilo bilo, bre, a? Znaš ti gdje je Venecuela, bre, u Italiji? Imaš neke probleme, šta je bilo? Šta bre? Ček, što si vazio da vidim? Izvini se sad čovjek. Što od meni kaže? Ti si prvi počeo. Ti si prvi počeo. Nemoj, a on meni. Ne, nema prozivanja, nema. Šta me lepo, brate, nema prozivanja, brate. Jesi ti rekao mi čovjek? E, ako hoće lepo da se javi, nek se javi lepo. Javite se lepo. Halo. Znači, takvi pacijente... Halo. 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 Da, ko je to? Ko je ovde, ovde... Peđe ovde, ko je to? Ovde Dora. Dora, kako divno ime. Hvala. Pa odakle si ti? Iz Beograda. Iz Beograda? Šta se radi kod tebe, koji kraj Beograda je? Dedinje. A da, Dedinje si? Uh-huh. Eto, ne moraš da radiš, Peđe. Halo. Halo, tu sam, ovaj, pa reci mi, koje si godište? 85. Super, imaš dečka? Imam. Je se nazvala ovako, čisto da pročeska smo ali... Zvala sam ovako, da pitam Vladu da li... Vlado, jesi tu? Tu sam, tu sam. Ovaj, je može on ime Kulen? Bič. Da. Može. E, samo super. Da pitati. Si verna dečko, jesi? Molim? Da li si verna svome dečku, pitate, italijanski voditelj? Ko je veran dečko? Ti? Ko je još veran dečko, pitate? Pa da. A nisi veran? Ne. Ne. Ozbiljno. Pa ne izdađe. A ima šanse da se vidiš negde? Molim? Da se vidiš negde. Osim ogledalo, da li... Pojasni pitanje, Peđa. Teško. Jer se mi ima šanse da dođeš do grada i recimo da platiš bić. Ma ne, aj, Vlado, neću ono je dobro. Izvini, znaš da sam ja takav obraz. Evo, Dora te slušam. Miniraš, brate, razgovor za ih. Neću, Dora, izvini, Peđa, izvini. Čekaj, sa tobom. Pa što da ne, može. Ne može. Ne može? Ne. Što? Pa tako. A zašto? Pa tako. Znate? Pa ne sviđa mi se ti u dečku kao što ti. Što kažeš? Ne sviđa mi se ti u dečku kao što ti. A što, kako si ti? Pa mislim, šta znam, daješ oglas i tako to, to mi malo bi zezio. Znaš šta, ja ne dajem oglas, kad sam sad dao neki oglas, među vremena. Joj, znači neću pričam o tome, svi znamo kakav si i šta radi. A kakav sam? Da, meni to stvarno smiješno, znači ne znam, nikad u životu nisam videla, glupo mi da pričam da li čekaj, si ne znam. Izađi pa me upoznaj pa vidi kakav sam šta. Ne želim da gubim vreme, razumiš na gubiš sebi, vreme? Ali pa kad si klinka samo hoću da kažem da je strašno glupo to što radiš. A šta je glupo, što sam dao telefon u program, šta je? Kao, slušaj, kao prvo nisam zvala da pričam s tobom, znači zvala sam Vladu da ga pitam za pesmu i to je to. A čekaj, a šta je glupo što ne kaže, šta je glupo? Što sam dao telefon, pa čekaj, a da ne dam telefon, onda se tek ništa ne bi desilo. Koji si godiš što ti? 77. 77? Matar pa mleko. I niste ti završili od škole? Ja sam završio, završio sam eto tehničku i to je to što. Kaže istinu, nemaš da laži da spivaš? Ne, istinu. Pa, laži. Nemaš posao? Nemam posao.
niti išu u vojsku. Znači to je problem kod tebe. Nisi. Kod tebe je problem, nije kod njega. Čekaj, i to ti se ne sviđa i zbog toga neće da se upravo. Ja sam ti postavila pitanje. Nisam išu u vojsku. Nisi. Ne. Aha. Ne znaš tablicu množenja. Ne znaš da čitaš. Pa mislim, nisi moj tip, definitivno. U, opasna si ti neka sponzoruša. Šta, šta, vidi, gre. A ti znaš da ja ne znam. Čekaj, slušaj, te pitam nešto. Pa nećemo se vređamo, slušaj, to da. Prekidaš me, to je nekultura. Ne, pa dobro, šta, šta da gubim vreme, imaš dečka, neće se upoznaš i šta, rekla si. A ti si pitao si ja ne znam tablicu množenja, ok, ako to misliš da ne znam, šta, ne znam da čitam, šta? Pa ne znam. Ako ne zna tablicu množenja, to znači da ne zna je čita. Vlado, podrži me, ovo je strašno. Ne, japu, ja... A šta je strašno, čekaj, otkud tebi da ja ne znam da čitam, ne razumim. Pa čula sam jednom prilikom kako divno čitaš oglase, znači, bruka. Ma to se šalio. Pa dobro, to ne vidim odavde, to da ne znam da čitam, to vratim ili preskočim. I ne samo to, nego i čora, viš. Ja smislim, da. Nije... E, ajde, sponzorušu, bre, ajde. Molim, a čekaj, zašto ne sponzorušu? E, ajde, neću se smarati. A čekaj, a šta ako ona sada, recimo... Prvo, znaš šta, ja znam. A šta ako sam ona razmišlja, recimo, tokom razgovora, ne primetila da ti nisi tako... Slušaj, Vlado, sve jedno, 85. godište, to su deca... To je 20 godina. Pa, 20 godina, brate, ja imam 28, to je meni neozbiljno i to je to. A šta ću stariju neko devojku poručiti? Pa 20 godina, mislim da je... Hoću neko 25, a ne od 20. Opeća? Ne mogu ja sa ovom decom držim na kraju, brate, s ovakvom dečicom. Znam tu koje, ona zna, pa čekaj, ona izašla stalno negde, ali mi vidjela, zna pa nešto što... Pa to sam mi rekla, čekaj, da li ti znaš možda da je Bola upoznao njegovu devojku sa 19 godina? Evo, slušaj, dobro, ja sam... Čekaj, izvijete, pitam. Bola upoznao njegovu devojku sa 19 godina. Završi. Ja sam moju isto sa 19 godina. Njeni. I? Slušaj, Dora, ako budeš tela, samo mogu ti kažem nešto, ako budeš te lepo da popriča sa mnom, javi se, ako nećeš, ne moraš i to je to. A njoj treba dečka, šta ima priča s nekim sad? Strašno, ti, ne znam. Šta bre? Bruka, stvarno. Šta bre, devojci, šta bre? Ja. Šta je bruka? A to što govoriš da sam sponzoruš, to nikom, mislim, ne znaš me, prume ba, 100%, ne znam. Ba 100% sam ubeđen, znam, vidim ti po glasu, te čitam. Hoćeš? Živi na dedinju, kako možeš sponzoruša bude? Wow. Ba zato. Ba zato. Ona, voziš kola? Vozim. Šta voziš? Renault Megane, kupe. Šta sad beđa? Znam, brate, takvi devojke napoli znam. Pa vidim da znaš. Takvi devojke čitam... Ovo ništa, Vlado, znači bit će ona pesma? Bit će, sigurno. Kad će biti u prilici? Pa računaj do 15 dana, recimo, a? E, može. Može. Hvala ti puno. Ma nema ni čemu, čujem da se. Ajde, čao. Šta, brate? Pa pazi, takve klinke sponzoruše, znam ih. Znaš. Ali ne može lepo se upeća, šta ona meni... Da li si išao u vojsku, da li, pa šta, to bitno, to pa najbitnije. Pa i da nije bitno. Znači najbitnije je da li si ne išao u vojsku ili ne. Pa jedna od bitnih stvari. Znači šta je to bitno za devojku, da li si ne išao u vojsku ili ne. Pa jesi muško ili... Pa muško. Znaš što stara priča, žensko se porađa, ona muško ide u vojsku. Pa dobro, možda je bilo to u tvoje... Ili hoćeš ti da se porađaš, šta gledaš? Možda je to bilo u tvoje vreme, vada. Jest. A sad je drugo vreme. Šta je sad? Sad. Sad ili si peća pa ili... Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Na vezi je? Sale sa Vidikot. Sale sa Vidikot. Aha. Sale, prvi put? Pa prvi put. E, Sale, zove se Pixog, a? Da. Čekaj, imam sad neke od SMS-ove da ne zaborim. Peđa, čuvaj se. Idealna si meta. Sjeti, jer izgleda. Bog, od tebe Bog stvarno digu ruke. Peđa, veliki pozdrav iz Japana, samo tako nastavi care, evo reći podrške. Tvoj drugar, na kitu mi dođi. Ima jedan starački dom. To za tebe možda. Šta vrati moj ime? Ima jedan starički dom kod nas u Jakovu, pa ako je Peđa zainteresan. Peđa, čekam te na aerodromu, u vezi miga onog, plaćam po kvadratnom metru. Vrati, ima da se uvodi ovdje emisija. Izvini, Peđa. Mogu, ja ne mogu, nervijem, bro. Sale, da. Izvini, Peđa dalje vodi emisiju, Peđa. Ja sam se malo mešao. Da, vrati, ne, neću se provocirati s tim lukom. Što se provociraš, pošto ti njih, pa šta? Oni su ljudi poslali, oni imaju svoje mišljenje, da bi ti reči podrška. Ovo, vrati, kako se pravi emisija, ispada budala, brate, znači ispada budala si mi... Pa nije Peđa budala, je. Evo, ne čita više poruke. Nemoj ti više šaljati poruke. Pa ti neću jebati, ispada molje si s tim porukama, samo zbog toga. To nekad nije bilo i mogao ja se gostio. Kad su te poruke, šta dođem ovde, da bi ti čitao poruke, me neko da vređe, brate. Što te vređe, pitati jedan puta, ja minus jedan. Pa šta, brate, pa ko su, brate, oni, šta se ja, mentom, gledaju ja da odgovaram na to, šta? A, brate, bojno. A nije stigao ovaj MMS, da znam. Evo, samo pitanje o devojkama od danas. Pa, brate, no mi se glupo sam odgovaram.
Šta bre prozivate Peđu, nemoj da vam ja kičem. Peđa, tarifa je 50 eura za muškarca, 30 za devojke. Peđin, Marko, a ne, Makro, Marko. Evo, sve za devojke. Sale? E? Imaš li ti neki problem možda? Pa ne, nemam nikako, nego samo moram kažem da vam misli okej. Okay. Mm, i samo da pitam, pa gde nađo ste Peđu, stvarno? Pa gde nađo smo, pa on je naš standard, italijanski voditelj. Spalile, mislim čovjek, definitivno. Pa mislim, stvarno bi bilo da nađe neki šljaku da radi nešto je. Pa ne znam, imaš ti neki, mi tražimo. Pa ne Peđa znam, traži. Ima onaj, ima šta znam, može neku muzeju da radi. Peđa, muzej? Pa prate, za ozbiljne ponude nek mi se jave šta. Pa to najbolje, nego ne znam sad da li ima tu neki istorijski muzej koji možda mogu da prođe. Sa tim forama, s telefonom i to je. Šta sa? Sa telefonom, tim prozivanjem i tako. Ne razumijem da ti, ne znam što će kaži. Mislim, malo ste bedačili sad Peđe, stvarno mislim, nema smisla. Ne, brate, čini se... Pa ne, ali... Brate, cijela emisija pa ne, ali... se... E, cijela emisija se svodi na neko prozivanje, šta imamo... Pa nije, brate, prozivanje, ko sada bi te mađeš neku šljaku, dobro si ti rekli, ovako nećeš moći da dođeš ni na kakve ribe, jel? Mislim, vidiš ti kako može prozivaš ono malo da je sponzoruš, otko znaš? Eto, i ti si proziva. Brate, pazi, taka devika kao što je ta Dora, SMS, taka devika pa je sponzoruša. SMS pa jeste žene i invalidi ne idu u vojsku, a tim ćemo u penziju. Liftađe je plaćaju kurs za pranje koliko god da košta. Pa dobro je. Znači, Peđa stvarno ne zna šta je Migi, evo, ne mogu da veru. Šta misli čuo? Čuo sam. Šta je, aj šta je? A Migi ne mogu 29 minuta. Pa ne znam. Šifra za 29 mil. Ne znam, boli mi ovo što je. Dobar. Nesposoban za vojsku, nesposoban za život, batica i dača. Ako ima neko, brate, ja ću ostavim broj od ženskog sveta, ko hoće da se javi, ne se javi, ko neće, ne mora. I to Sale, je to. Sale, izvini, molim te, evo, ženski Nisu, svet. Nisu, slušam ga. Ne, slušam ove. Ostavim broj, ko hoće u ženskog sveta, jesi čuo da se evo, javi. Evo, bole te razume, bole te razume. Nek se javi, brate, ko neće nek... Evo, bole klima glavu. Zabole ko neće nek se javi. Da promeni stanicu, da. Što promeni stanicu? Ha, brate. Kako ti to bre, znači što sad se promeni stanicu? Pa ne mogu, ne mogu da verujem, već. A? Pozvao si ga u studiju i on kaže da menjate stanicu. Zamisli, molim. Kome se ne sviđa nek promeni stanicu, što? Pa ne tebi sviđa. Ote, a ja svoj stav i ja ću da kažem šta ja hoću i da završim s time. A se tebi ne sviđa? A se tebi ne sviđa, čekaj. Pa, tebi ne sviđa, Peđa. Pa ti ubiješ sad, ubiješ da slušam, stanite ovde. Pa ne znam da ubijem slušam. Pa no, stvarno nije u redu. Ja mi se bolje dovedeš Kale, to studije. Misliš, a? Da. A kojim danom, recimo? Pa šta znam tamo. Petko mi Pa tako, najbolje. Kad ti odmorimo mozak od Peđe preko nedelja, onda zoveš Kale to u petak. Da. Šta ti priđe misliš da? Ako hoćeš. Ja, brate, dok sam ja kad ne dođem, sine, bombarduj me kad će da gostuješ. Da. A ko te bombarduje, pa da? Pa šta, čekaj, sad ti si jedan pojedinac koji tu nešto u meni priča, brate. Pa nije, nego javi ti prvi put. Promeni stanicu, jel ti, pa mnogo me više njih zvalo. Samo, evo, sad sam dolazio do studiju, troje me sam... U studiju. A, živim. Su me zvali kao će dođe da... Ušao sam u studiju. U studiju. E, ajde, balavac, brate. Lega, a što se oma ljutiš? Evo, gledaj ga, pogledaj. A kako mene prozivaš? I ti mene prozivaš? Mene ne prozivaš? Jel si me prozivao? Ostavljao telefon moj program, tako bilo? Što si ja ljutio? U ovaj program, moj telefon. Sad se kao ne sjećaš, ali? Ne sjećaš, evo? Sedi bre, možda će. Sale, aj zdravo. Važi, čao. Ćao. Evo, otišao čovjek. Sad će vada neka devika. Skoro s nekim bolacom, brate, na ovom žici. Šta voliš, stari ili? Dobar dan. E, samo žene, samo žene, ja se izvinjam. O, ja se izvinjam. Ništa prijatno. Devojke, nazovite. Dobar dan. Dobar dan, Vlado. Evo, piće, devika. I šta sad? Halo. Moment sam, evo tu je naš italijanski DJ Spalilole, Peđi Zoli. Gospodine Vlado DJ, ja bih samo vas da pozdravim da kažem da ste jako divni, najbolji ste i sve svakom času. A za našeg, hvala za našeg italijanskog DJ-a Spalilole, Peđu.
samo vi i samo vi, čao. Sad ispade. Znači, devojke koje volite, samo Peđu, koji... Halo? Halo? Brate, Peđa? Muško, ne vredi, pa ne, samo... Brate, samo jednu podršku da... Evo, podrška u pitanju. Podrška za brata, pusti brata ove Indijance, vidiš da nisu normalni, bre. Pa eto, eto. Nemo da se nerviraš, ti si sve nas uzor, za nas normalne. Eto. I svaka ti čast, a ti palavi Indijanci mogu samo da ti pit. Eto još. Znači, daj ste reći podrške, ja, hvala, hvala. Ne imam ja živce s tim klincima, brate, da se prepire. Kaži hvala. Hvala, hvala, nego milion njih, brate, oću, dođi. Buongiorno. Buongiorno. Aha, io chiamo Gemba. Io chiamo Gemba, io sono di Palelula. Opet Gemba. Gdje si opet ja, brate. Ja sam tu. Znači, pozdrav, brate, najveći. Ovo što vidiš po glasu sponzoruše, to, brate, kuliraj. Pa ja sam je prepoznao iz aviona, može da priča ko što hoće. Ma, brate, vidi sam. Ja sam sa Dedinja, ja vozim Renault taj, ovo, ono. Ona meni nešto, misli, šta? A i to je pitanje da li je Zedinja? Šta dalje? Da li je Zedinja i to je pitanje? Ma i laže, bre, ispolirana mala, imam dečka, ovo, ono. Nemam ja živce s takvim uopšte. Tim što imaju dečka? A, mogu ja da popričam ovako kao da ako sam voditelj i to, da. Mogu bi ja da popričam. Ali brate, to, taj razgovor je počeo neko prepucanje, nemam živice, uopšte se raspomenu. A brate, ti si legendan italijanski DJ sa Palilula, tebe Palilula obožava, brate, ono, podrška. Reci mi, interesuje me, da li kod vas sad u kafić dolaze ljudi i pitaju za Peću? Kafić, nisam u kafiću, ne radi kafić, a inače dolaze i pitaju. Eto. Čak su me pitale su preko neke mrtakinje, devojke iz 14. gimnazije. Znači, pitali su konkretno moju ortakinju da li je upoznala Peđu. Ona nije, ali ortakinje će izgleda da počne da dolaze u kafić. Šta je sad smješno? Kaži mi nešto? A ne, pa dobro. Ali opet to su klinke, znaš. Ne. To je 80... Ba, ne, ja kažem da je Božo da ima neka klinka da je ozmina, ima i tak... 87. Rekao sam izgleda. Ne, 85. možda. A brate, malo pre si rekao da smo mi klinci, brate, 85-o, smo Balavci. Aha. Pa jeste. Balavac sam. Pa čekaj, a niste Balavac. A izvini, a Balavci su zaposleni. Hvala zaposleni. Ti, brate, jare, tebi reči podrške, ti meni Balavac, brate, u redu. Ne, ali čekaj, meni deti, ja više volim da imam devojku stariju koja je ozbiljna, razumiješ? Ako ne voli da ima devojku stariju. Sad da evo, su Balavci. Evo, ja bi volio da budemo Balavci, nema problem. Prihvatim. Pa ja bi volio da budem Balavac. A imaš devojku. Zamislim da ti neko kaže, brate, Balavac i jeva. To je malo uvredljivo na neki način. Malo, brate. Ne, a ti mi kažeš da s devojku 87. da su dolaze. Da su ozbiljne. Ja kažem, daj Bože da budu te devojke 87. ozbiljne. Ja sam imao jednu tako. Razumeš? Ja sam imao jednu tako. To je tek 18 godina. Ja sam imao jednu od 16, koja s kojom sam bio 6 mjeseci. Mogu da te navatio i da privodiš maloletnice. Ali, mano, ja se ne bačim s tim uopšte. A to ti kažem, tako da to 87. to je loša perba, jako ti kažem. Pa mene, juče me je zvala devojka 91. godište. Uje! 91. me je zvala, juče tijela da se poznam, nisam teo ništa. Pametno. Tu je bila Vera, bila ljubavna, ta 91. kao desi ljubavi, obožavam te ono. A to ti neko namestio. Ma deči glas ima, vada. A? 91. godište. A ja, počeli obdanište te biti. Brate, to je verovatno da si igraš njom, brate. Gde ste našli ovako nekulturnog gosta? Deca sam morao drugu sobu da sklonim. Evo, on se izvinjava, izvini se, deca. Ja nisam rekao ništa nekulturno, nisam ništa nekulturno rekao. Od kad ste otkrili Peđu, skočila vam je popularnost. Znači, to je 94. Ja Peđa, da li možeš da shvatiš da si predmet prezancije? Ja sam rekao, ovde neću dolazim uopšte ako je cilj nekog prozivanja tako nešto, uopšte neću ne dolazim više. Brate, više onih koji te gotivaju nego oni što ti prozivaju. Evo, Peđa, ne ljuti se, hit je ipak šaljiva emisija, svi se lepo zavit lapo, zezam. A, brate, nemam ja živci, ja hoću, brate, lepo da pričam i iz dobre namere dođem, a ne ode da mi neko provocirao nešto da nađe način kako da nekog zezam. Ti rekao za Persa, vidi, da se ženio i ima... E, Peđa, otkud to italijanski DJ, brate, nisam provalio. Kako? Što ste ga prozvali italijanski DJ, ja sam doručko, nisam čuo. Aha, što se nazva italijanski DJ, Peđa? On sam sebe nazva italijanski DJ. Doručko sam. Tako, tako vodi italijanski voditi. Kao Peđa, da. Brate, mora da ima neke rije. Evo, Bole, znaš šta je problem, Bole? Evo kaže, Bole, je problem što Peđa ne zavitla. Kako da ne znam, kako da? Šta ne znam? Kad se svali, brate. Ja se pitam. Može i on i da pita kako je jedan put. Bole, kad se svali, to je ruda, brate. Ma nema živce, brate.
Znači, samo kad čuješ tako te zle jezike, ti samo odmah, brate, da je moj mikrofon, brate, niko ne bi smeo da kaže, a, ne nešto drugo. Šta sad čim bilo? Neko, brate, slušalac, nešto ono, nije, ne javi se normalno, onda bi rekao, bole, seci to, brate. Tako, tako je. SMS, ako su oni balovci, Peđe je balovander. Odmah bi ja rekao, bole, seci ga uopšte i boli nju. To sam, brate, neka... bez lije. To sam ja radio. Dobro, ne mogu, brate, od tebe tu je. Šta od mi, šta se... Znaš kako, tu je Kalo pravo, je. Da ti kažem jednu stvar, Kalo je tu pravo. To su te mračne sile, razumeš. Tome se ili to, ne znam. Moguće i to. I Kalo te zove u sredu, ne znam. Brate, šta misliš da gostujete ti i Kale zajedno? To bi, brate, bila emisija bum, ono, totalno. Ja sam gostu s njima. Mi smo to već radili davno. Ali ne, ne, brate, da se to vratio. A, to su sukobi divno. Za nas, po znacima navoda, balavce koji nismo slušali. Ja se otimam. Znaš šta, ne želim se ja da se otimam za mikrofon. Da, evo, kaže, bole, sukob interesa, to je zakonom zabranjeno. Dođi ti da gostuješ, Džem. Ja? Pa, brate, što ja, brate, ja nemam ništa, ono. On je završio srednju školu. Ja. Što s njim? Eto, tako čisto. Ne to, brate, nego nisam ja poznati ekspert za ljubav sa palilule, brate. To, to samo jedan može da bude, ne mogu ja da bude, brate. Ti dođi ponedeljkom. Ponedeljkom kad ne rade. Tad su vaši slučaj. Tako, znači, dobro. Ja mogu da budem kao ono, neka menedžerijada da se organizuje nešto, pa tu, eto, tako. Kad ti već u tom poslu. Da, ja sam u toj branši, razumiješ. Evo, mail smo zatvorili, sad ćemo i SMS, ne šaliti više. Znaš ti gdje je branša tuđa? Sigurno. Što to znači da imaš? Da. Eto srednja škola. Nema znači, to veze sa srednjom školom. Pojente emisije, idite u srednju školu. To se čitaju knjige, znači nema to veze sa srednjom školom. Je li tako, Peđe? Da. E, zar nije biblioteka? Branša, ne znam što je branša. A. Branša? Da. To ti je jelo od brašna. Brašno. Šalim se, bre. Ne, Vlado, šta si mi rekao da zapišem malo pre, nisam ono te čuo. Ono selo, brate, ona glava, kako šta viš? Si, šta si ono rekao za gola kako glava? Kako se zove, gola glava? Gola glava. Šta si ono rekao, bre? Šta si rekao, Peđa? Gola glava. Ne, bre, to... Braša, to je brašno s klebom. Ma ne, to, bre, da, to je, da, smešno. Nego, ove, bre, ranije sam nešto provalio. Braša ti je jelo od brašne ananasa. Nije, to je palačinka. Palačinka sa... Kako ti samo padne na palinu, majke? Sa... Super, majke. Nutella i plazma. Kako ne vezi pilja? Znači, sad kad dođemo u onu postičanicu, molimo vas jednu branšu. Koliko vam košta branša? Da, da. Ovo integralno govore. Ja bih u integralnu branšu. Šta je to integralna branša? Evo, Boris, Boris se te interesuje. Koga ja sad vidim? Ajmo. Znaš šta mislio, nema čovjek. Tu je, ne brinu ništa. Čovjek mi italijanski DJ spavila Peđa. Peđolino. Peđolino. Peđolino Trucetti. Primjerak integralnog brašna. Evo, Peđa, upoznaj se. Evo, gori se da ono je braš. Ne, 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 ja sam dobro nešto od brašna i te. Palentu. Šta ga tu samo ima? Daj, pri ljudi, samo jedete, nije u redu. E, stvarno, majke. Vlati, ništa žensko bre da se javi. Rekao je Rim i Venezuela. A da, ovaj, poznati grad u Italiji. Rim i Venezuela. Dobro, bre. Pa ima sigurno, pa na kraju greši čovjek, možda sam ja nekad zalo. Ja sam rekao ja sam rekao da sam poznat u Rimu i u Venezueli. U Italiji. Ne, u Italiji. Italiji je, što ste čitali u Rimu. A koji još grad ima koji počinje na V? A da nije Verona. U Italiji. I Vladivostok. Ne znam da je Venezuela. Koja? A čuo ga. Veneci. Vladivostok. Loznica. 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 Grad na V u Italiji Čenta. Valjevo. Graniče su sa Beogradom. Pa Čenta je u Italiji. Da. Ali je zovu Čenta. Graniče ti izgovara. Prdo čili neko što bi rekao kao. Ništa, ej, aj zdravo Čembo. O, ja se izvinjavam, ništa, Vlado, samo ako može Into Your Eyes. Aha. I da od pozdravim gostu malo pre. Koga da pozdraviš? Od pozdravim. Kako? Da od pozdravim. Aha, koga? Pa gostu ono malo pre što zvala. Davala prijateljske savete. Da, da, dobro. Ti si tu malo ljumora na mene, ali dobro, opušte nema veze. Ne, SMS, u Jakovu ima kasarna, a možemo da sredimo i za srednju školu. Ništa, ljudi, pozdrav, čujemo. Aj, baži, čao. Aj, čao. Ništa, to bi bilo to, Peđa, za kraj, ništa. Da, nisam ni jednom broj ne pomenuo. Kaži, tvoj broj nije jedan pot, više puta si ga pomenuo, ali dobro. Ja, mobilni pomenuo. A, mobilni izvijek isti.
Ništa, hoću da kažem, znači samo za... Ako je ništa, onda hvala. Evo, pa ne, pa da završim evo jednu rečenicu. Halo. Evo, samo ja da kažem, znači ovako, moj broj 064-125-6194. Peđa. Čekaj, 064-125-6194. Ovo, seci, bole. Ovo, pacijentu. Da. Što pacijent, ili čovjek je možda imao reći podrške ili tako? Ma, brate, čim je navalio tako. U svakom slučaju, nema više otočenja, hvala. Znači, 125-6194. Nadam se da smo vam pomogli. Koje broj? Nas. To je nešto žensko za kraj, bolje. Dakle, bila vam je 2336. emisija, čuli ste lotom brojeve, čuli ste, učili ste nešto gradovima u Italiji, od našeg italijanskog DJ-a Spoilera, Peđem. Dosta savjeta o ljubavi. Ne, nije žensko. Nije žensko. Nije žensko. U svakom slučaju, domska organizacija DJ Ekstra Bale, bravo je. Ekspert za ljubav Peđa. Mikrofon Ekstra Lade, hvala, hvala. Čujemo se opet u ponedjeljak od 10. Do tada, doviđenja i prijatno Peđa. Za kraj možda za kraj, eto, da pozdravim sve normalne, normalne ljude, brate, sve normalne devojke i samo takvi mogu da, da me zovu, brate, na 125-6194-064. SMS, a ne, ovo je odnos. Laboratorija za kloniranje, poziva Peđu i nudi dugoročni radni odnos u cilju većeg ekstranadnog veselja, plata po dogovor, mogu i papiri za penziju. Ma, dobro, brate, to me ne interesuje uopšte. Ne interesuje, hit dana je New Order. Ne, Rich Girl, Rich Girl, tu se govori.